Aj, majko moja. Koliko laže igrica. Kako laže igrica? Svega mi kako laže. Ugasio mi se komp. Ništa spec. Ništa novo. Samo se ugasi, ono, what the fuck, samo sve zablokira, stane i... A mislim da ima neki spoj, brate, oko ovih kablova ovdje. Mislim da je do toga. Ne znam šta drugo moglo biti. Nema veze. Idemo ponovo. Uglavnom, dobra je priča. Tako da, ono... No me interesa. Sad znači da sam tu hodao po gradu, ne bi ga više ni upalio, boga. Samo odšao, legao bi spavat. Nije, brate, mislim da je do kablova nešto, nemam pojma koji kurac, iskreno. Neira, pozdrav. To je zato što ne igram s Marijom Wingman. Morat ću igrat sa njom. Važno da sam ja nazvao. Pozdrav, Harune, moj prijatelj. Ništa, jebi ga, bacite ponovo like, što da vam kažem. Šta bi? Jebi ga, brate moj. Ugasi se, kompjuter mrtvi. Šta ima Čiča? Čiča for Filip, šta to znači to, bez jebance? Čiča for Filip. Ma nije, brate, to... Eto, da znate, u buduće to kad nestanem, jedino što može biti je to da... Ugasi se komp. Moram da vidim šta je, možda izdignut sistem ponovo. Ma ne pregrije se komp, nemoguće. Men komp radi, ima vodeno hlađenje, znači radi ko sat. Samo nisam baš odavno dizo ovaj... Sad gdje su ovi, ja nemam pojma. E, Troki. Parkirao sam ti auto ili dođi samo do Bitange, ugovorio sam sastanak pa da se dogovorimo s njim. Čime da dođem, druže, avionom da dođem. Sad ću dođem ja po tebe, ajde. Evo, doći avionom, nije frka, trole, hvala što smo ostavili. Doći avionom, nije frka, nije frka, nije frka, nije frka, nije frka. Čekaj nas čoveče. Nije frka, evo me, avionom idem. Ajde. Ajde. Kad me jebe trole, ostavi me ovdje frajer. Bitanga je, gdje je Bitanga jebote? Ma tu negdje. Tu on rip. Ma ja brate. Ajde diži ga jebem ti majku. Sarajevo poča let. Da, da. U jebote, ja sam ovo zaboravio voziti. Jebote Tito, nisam valjda upalio muziku. Jebeno ovo vozit, bez jebancije. Nije će nešto brže. Čekaj, kako dižem ove... Kako dižem ove... Aha, evo ga, sad ide tek. Salam Malik, pozdrav Dino, pozdrav prijatelje moje. Aj bože, izginit ću svega mi. Duplo F, da, duplo F. Ali, znate šta je problem? G je blizu F. Tak da ono. Oj, kako, gdje će vas leti jebote? O, ovo je sun rip. Di...
Ne mogu grada sa tim. Ne mogu. Aj Bože. Aj, ne. Ne, moram negdje da sletim, ali nemam prostora jebote. Aj, svega mi... Oj, kako ovo je bilo profesionalno. Kako sam ovo, doktorski, jebem li ti sunce. Dobro je. Hajde napolje. Sikter, mala sikter. E. Joj, gdje je bitanga? Ja zaboravim svaki put gdje je frajer. Pozdrav, braćo. E, Ej, da, Bigi. da šibri mi samo lokaciju, ne znam gdje je bitanga, zaboravim Ajde, svaki... ajde, ajde. A, joj, pa... Trebao sam ja, znam šta ću raditi, zaboravio sam. Trebam otvoriti ovaj... I ne može ovam svega. Samo ću ga probati skloniti. Jebi ga braćo, bacite ponovo like, ja sam se sjebao, ono, pukao mi stream. Šta ću kad me trole ostavio na aerodrom, da me ostavio? E, stižem, samo da nešto uradim. Ajde. Mislim da je čak i nestao. Nesto avion, dobro je. Eto, nisam blokirao saobraćaj, čak sam htio da da ovaj otvorim džep, tako rekuć, i da ga sklonim. Idemo da trolate da vidimo da li je šta uspio srediti. Da, ovamo je bitanga, ja zaboravim svaki put. Svaki put da vidim gdje je to, kod banke ove, aha. Kod vlade. Aha, evo ga. Kako život ide? Dobro, brate moj, ide život odlično. Malo me stomak boli, ali je bolje. O ti boga, šta je ovo ovdje? Šta hitna, ko je poginuo? Pa Bobi me ovaj... O, gradonačelnjače. Pozdrav. Šta ima, šta se radi? Evo, donacije iz Turske. Jel su ovo donacije iz Turske, wow. Gledaj, gledaj, gdje je Trošić ovaj manijak? Jes dobra. Gore sam Wow. bitangom uradu. Tama mi treba gradonačelnik da pitam i njega. Već kad je tu. Dva petice. Ova S8-ica je dobra, ova S8-ica grbi. Braće... Gradonačelnače, imate vremena za mene jedno 5 minuta. O, 5 minuta. 5 minuta, ajde. 4. U 4 ok, može. 4 minuta u 4 ok. I sad koliko, sad je 19.51. 19, do 55, eto može. 56. 55, da. Evo na brzinu ću slušaj, znači sad. Pažljivo me slušaj. Ne, neću, imam PDP što je kod sebe, ne brin. A, dobro, to što. Ovaj... Pravim neki... događaj, to jest event, kako hoćeš nazovi ga, dole, evem ti trole.
E, Trošiću. Halo. Evo me dole, sam glupan, jedan pričam sa gradonačelnikom. Iđi, hajde. Evo ga, dolazi on. Pravimo događaj, trole i ja. Trošić. Ne boj se njega, neće, bolan. Neće, bolan. Sad danas je normalan, bez jebance. Kurac je on normalan. Gradonačelniče. Hoće da se izvini za sve. Gradonačelniče. Ne vjerujem, ej, reci. Kako je? Ej, pozdrav, bitan ga, treba mi neko da mi full tune ovoga Mustanga, malo prije sam uvalio za muncima fuš robu, pa treba neko, skinuo sam u sve motore, samo neko treba da mi vrati nazad. Može. Trošić, ja pravimo ovaj događaj dole. Zvijezda, možeš biti ti, isto ono ko što se u Sarajevu tamo pravi, znaš, je li već gdje ono, ja mislim da u Sarajevu. Znam. Treba nam donacija, ali nije da iz Turske, nego od vlade, razumiješ, da nas neko pogura malo sa parama, da možemo reklame dole ubacit, da možemo, da organizujemo taj skup, da prođe sve fair i korektno, da ne bude ovaj, nikakvih namještaljki, pa da nas neko malo pogura, možda vi mogli malo, lijeva ruka, desni džep, nešto da nam ubacite. Trol, ako nešto pričaš, ne čujemo te. Vjerovatno nešto pričaš, mi te ne čujemo. A nagrade su slika sa mnom i možda će rad za nas, eto. I bit će neka novčana. Sad se čuješ, da. I bit će neka novčana nagrada. I to što rekao Bigel, uglavnom treba nam para da se organizuje security. Da, organizujemo kani pići za VIP članove, jednostavno karte, ulaznice, da platimo premijeru na malim ekranima i tako dalje. Pomagače, druga stvar, da razglasimo, platimo reklame, da se to razglasi za večeras i eto. Ne treba nam nešto puno para, mislim, ali ja mislim, ne znam, ima... Mislim da je... Ima digitalno zapisano. Mislim da je nagrada odlična, da se druži s nama. Mislim, ono... Da. Mislim da je to okej nagrada. Ovo je prva sezona Zvijezda, možeš biti ti, pravit ćemo još koju sezonu, vidjet ćemo kako će proći ovo, da ako prođe sve u miru. Treba vam neka i novčana nagrada, pošto neće se odzivati ako nemaju novčane nagrade. A hoće sigurno, da je i novčana. To je govna. Sve za pare. Da. Donce ti. Ne znam koliko novčanu nagradu. Patit ćemo i novčanu. Novčanu i mi ga udomimo. Za prva dva mesta novčanu. Koliko? Pa ne znam, da li da bude prvo... mjesto, koliko bigi? Šta ja znam, koliko gradonačelnik može da donira? Pa da. Koliko on da, mi ćemo staviti to da, za donacije tamo. Za narade. Evo nek bude prvo mjesto, šta ja znam, nekih... 50.000, a? Malo. Ili da bude 75.000 prvo, a 35.000 drugo. To je previše, pa i to je previše, vjerujte mi. Prva nagrada 100.000, druga 50, treća utješna 25. Realno, ja mislim da. Da bi došli... To je meni previše. A daj, gradonačelniče, previše, nemojte i vi zajebavati sad. Pravimo jeben događaj u gradu i bi, a previše, šta je previše, 100.000 za prvo mjesto, 50, drugo 150, eto, zaokružit ćemo na 200, date nama 200.000, mi to sve organizujemo, možete biti počasni gost, imat ćete tamo VIP ložu, ako hoćete sjeti, ako nećete, ko vas jebe, i to je to. Mrgeks, hvala na subscribe. Ja vam mogu dati ukupno 100.000 da podijelite tim mjesto. Ma malo. Morat ćemo da mi nešto iz džepa. 150.000. Puno. Evo moja zadnja 120.000. Treba da platimo security, 120.000, ali da imam uvid u bankovne račune, hoću da vidim kome su legle te transakcije, da ne bude neki skem. Pa bit ćete vi tu počasni gost, ako želite, ako ne želite nikom ništa. Ako budem super, ali isto tako, ja mogu da finansiram na nagrade, to jeste pobjednika i da ja dam novac. Ali isto tako moram da imam uvid kom je taj novac prebačen. Može ovako, vi te nagrade sredite, vi to od vas, nećemo imati uopće dodira s tim cashom. A ovo ostalo naše, ako nešto izvučemo od sponzora, je li pošteno? Što je ovo s teve strane, donacije iz Turske? Da.
Ne čujemo vas, gradonačelniče. Ne čujemo. Aha, razmišlja, razmišlja. Koliko rekao ste na kraju? Pa evo vi koliko možete dat, a da ne ide nama u ruke, ne, da vas ne skemamo, eto, pošto vi nama ne vjerujete, vi uručite glavne nagrade, eto. E pa može i tako, može i tako, pošto ste vi biti nagrada. Tamo počasni gost kao. Mogli ste dati jednu, da, mogli ste dati jednu donaciju iz Turske, možda za... Pa da ću ja ako sve to krene, ako sve to završi fino, razumiješ, na kraju. Aha. Neko, ako se baš bude onako potrudio, znači u obzir dolazi pjevanje, vicevi, skečevi, si, imitacija. Da neko kaže nešto. Aha, okay, okay, okay. Da imitiraju nekog, ne znam, ono, nek skontaju nešto čime bi nas mogli malo očarati, tako rekući. Da, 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 malo, da, talenti, što da, bi se da... Kad vi to planirate? Pa evo, čim sponzore uhvatimo, čim sponzore uhvatimo. Pa evo, sad jurimo sponzore. Op, op. TikTok, hvala na subscribe. Odjebi! Ko je ovo upale da Bog da poginuo? Ovo je strašno. Limeni došao u PD. Joj, majko moja. Ne vreti. Čekao da ja pričat sa njim opet tamo. Šta je rekao Bitanga za sponzorstvo? Alo! Alo, gradonačelnače, ej, alo! Ne znaš ko te juri? Ej! Možemo ovdje pričat. Da. Šta, pa rekao sam. Može, a? Pa rekao je, pristoje. Da ti na kraju. Samo nek bude obavještenje u gradu i to sve. U koliko sati? U 10. Okej, u 10. Dobro, bit ću u 10 dalje, važi. Ajde. Možda i prije, ma možemo mi to i prije. Šta ćemo raditi 2 sata, jebote? U pola 10. Dok ma u 9, sve, u 9. Dok ima da se obiđeš par lokacija, bre. Hajde, dobro. Kako se to zove? Talent show, jel? Da. Zvijezda možeš biti ti. Koja lokacija? Dovoljno na Maze Bank Arena. Okej. To je to onda. Pola 10. Ajde, čućemo se. Ajde. Taj zove Bitango, zove Bitango. A gdje je? Ču ga naći. Tino Blažević, hvala brada na subscribe. Gdje je Bitanga mrtvi? Policija. Joj, propašće ova mehaničarska svega, moj trole. Razovnem Bitangu, a? Bitanga ti je gore, ti je Bitanga. Nije. Evo ga, tamo je Bitanga. Dođi. Gdje? Evo ga vam. Auto. Došao Bobby Red. Gdje je Bitanga mrtvi? Evo ga Bitanga. E, Bitanga, šta ima Jarane? E, ne ima ništa, evo. E, imam jedno pitanje za tebe. Aj, puti. Jel te pitao Trošić? A vid krtena zove nas. Da je Trošić, evo nas ovamo, evo nas iza. Gdje iza? Evo vid, pričaš sa mnom na telefon, gledam u tebe glupane, gledaš u mene, gledam u tebe. Ne, ja tebe vidim. Ti sakat, hajde ovam. Ej, pravimo večeras neki event u gradu. Dobro. Pa ako hoćeš da učestvuješ. To jest... Da budeš sponsor. Da budeš sponsor. Dolaze ljudi tvoju mehaničarsku. Baba je odustala, tako da eto ti prilika da uletiš i da uzmeš malo mušterije. Tamo ti nahvalimo da imaš nova kola. Ma nije baba još odustala, samo joj ne sviđa joj se cijena. Mislim... Mi smo babi nudili za 50.000, ona je rekla neće. Mislim da 50.000 realno nije ništa za dobru reklamu, to će biti znači cijeli grad je znači obuhvatamo s ovim eventom. Ma znam, ali nisam ti sad baš zainteresiran za to iskreno. Jo, ajde napušte se kurca, najbolje svi. Šta je 50.000 dat za...
Ajmo Bigi, otvorit ćemo novu mehaničarsku. Mi ćemo otvorit mehaničarsku, trošit će. Šta je s njima? Ne znam. Čuj, 50.000 druže, moj izvadim 50.000 sekunda, znači, evo, iz kog džepa hoće da izvadim 50.000? Koja sam tražio 5 miliona, jebote, Tito. Ajmo dalje, ima neki hotel se nove otvorio. Ma bio sam tamo. Pa da vidimo, možda on hoće da bude sponsor. Da, može, može i on, da. Kako se zove taj hotel? Ne znam, znam da je vama, označio mi jako na GPS-u. Ja ne vidim taj GPS. Vidim ja. A, evo ga, tu desno sad, znam ja, bio sam. Nemoj se previše nadati, vidjet ćemo, brate, koliko će biti ljudi. A ideš odmah u VIP garažu, a? Pa može, može, što ne... Ne, idi gore. Pa može ovdje da se popne, može? Ne, možeš kroz... Ne može, a? Ne radim, lift. Pa kako se... Ovuda, a? Tu gore, prošao strole, ne, vrati. Pa kako da priđem, a ne možeš... Brate, ulaz je tu. Vidiš koliki ulaz, tu stane, hop. Bravo. Ajde. Kakav to event pravite, vidjet ćeš. E, gazda. Jesi ti gazda? Alo. Da li se čujemo? Da li se čujemo, gazda? Alo. Čujemo sada. Čujemo se. E, to je to. Svi vlasnik hotela. Jesam. Super, da li bismo mogli lepo s vama na razgovor da sednemo uz čašu nekog lepog viskija? Hladno viskija. Ajde. E, samo moment, čekajte da ga sam radio. Trole, pusti mene samo, okej? Ajde. Mislim, pričaj ti, ali ja ugovaram ovo ostalo. Može? Da. Pošteno. Pošto imamo momici, kako je ovako podatak? Evo ništa, poslovno. Evo, radno, poslovno. Ono, ja, dobro, pola pet, opet stres, zvoni mi telefon, znači, zvoni okay. Danas cijeli dan. Prijavljuju se ljudi, masovno znači danas. Masovno, zovu za jednu, drugu, treću organizaciju hrane, pića. Ma prijavljuju se za ovaj event večeras. A, pravimo. Da. To nešto kao što je bilo prošle godine. Pa slično nešto tako, samo možda malo bolje. A ništa, teško da ću ja biti u gradu. Ajmo tu da sjednemo ovoga. Ajde. Ne morate biti u gradu, bitno je da mi vama promovišemo hotel. Šta ćete popiti, kako se zove? Viski, vino? Može. Ja bi jedan viski. Ja ću jedan viski, može. Može, samo malo. Ako klošar sjedim. Usariju. Hvala na subscribe. Thank you, brother. Kako mi je krivo što mi je pukao 3max, ali nema veze, braće moja. Puknite ta like. Trole ja, znači, večeras pravimo, ko ne zna, pravimo event koji se zove Zvijezda možeš biti ti. Trole, ja smo u žiriju, dolazit će ljudi da nas, šta već, nasmiju, ne znam, nija... Biće ovdje para, biće. Vidjet ćemo, čujem. A ja se nadam da hoću. Ma, mislim da on gazda baš ima, vidi se da ima... Imućan čovjek. Vidite, evo na ozbiljnom nivou. Da, ovo. Evo ga. Evo ga. Hvala. Samo malo dao sam i drugu čašu. Moram zalit kolom. Ako. Ej,
Alija, mrtvi, jesi živ? Ko hvala. Ništa. Koristim Petra Snooze, da, koristim. Aj se da pobjećemo, ja ću ovako. Aj, sjedite vi tu, ili ne morate? Evo, Trule, dajem ti riječ. Pola ti, pola ja. Evo ovako, gospodine. Već znate o čemu se radi. Došli smo u vezi organizacije tog talent showa što pravimo. Talent show će se održati za nekih sat i pol vremena. Trenutno, evo, vidite. Ne čujemo se, Trule. Neću vam nas, gospodine. Muzika mu vjerovatno, smanje slušalce, Trule. Nije, se čujem. Čuješ sad? Mhm, sad da. Evo, brate moj, vidiš da streamam, zajebavam se ovdje. Barem da ja nećem. Uglavnom, evo, rekao je da organizujemo talent show večeras. Mm-hmm. To jest, zove se event Zvijezda, možeš biti ti veoma dobro poznat u svijetu. I šire, znači na drugim planetama je poznat, ne samo u Sarajevu, znači na Jupiteru ga znaju ljudi, znači svagdje. Da. I mi smo došli, pa ako ste vi zainteresovani za neko sponzorstvo, da mi vama promovišemo vaš hotel, neke tamo hostesice da uslužuju piće, ne znam, ako imate, ono. Ako hoćete, mogu vam, mogao bih poslati negdje oko tri moja radnika iz od strane konobara, ajmo reći, da su konobari ovdje što su. Mogu eventualno angažirati, imamo nešto kao vino. Opa! Imamo u biti vino kao... Koja godina berbe? Neka, nešto starije iz 1900, tako, 91. tako nekako. U biti starije tako. Znači prije rata. Da, ali mi to nabavljamo od ovih, kak se zove, od ovih tamo što rade u vinogradima. Mm-hmm. Trole, sić sa stola. Učiti samo kako se zove vina. A da vi da mi kažete samo koliko sati to bilo da ja znam. Pola deset, tačno počinje pola event. 10. Tako da bi jednog konobara sa tim bocama mogli organizirati taman za promociju vina i hotela. Može. Pošto ja svejedno još nisam ni otvorio hotel, hotel bi trebao biti sutra, pošto... Eto, ne može bolja promocija, znači bit će gradonačelnik, bit će svi, znači... Vjerovatno cijela vlada tu, bit će delegacija, Boga pita, znači bit će VIP lože. Ma haos. Ništa, poslat ću ja. Uglavnom, cijena vam je 60.000 učešća ako želite da učestvujete. Mm-hmm. To jest da budete sponsor. Ja bi se mogli nekako naći na 55. Šta 10.5? 55. 55? Može 55.000, eto. Dogovorili smo se... Broj računa 247. Mislim, mi skupljamo sad donacije, bit će 100% eventa, evo znate mene, znate njega. Možete li vi meni nekako dati svoje broje, da pošto... Možda pošalje konobara, može nikakav problem. Može. Ja trenutno nemam ni pare kod sebe, a kako se zove, pošto ja sam ovdje vlasnik, ja ovdje samo sam da naređujem, a ostali šefovi su na ostalim poslovima, ako razumijete već malo. 2-1. Nemo nekako dođu pa. Ajde, pišite moj broj. 9-2-1. 4-4-1-5. 9-2-1, 4-4-1-5. Ja ga se čuo sam samo da vas cimnem. Samo šibnite poruku tam, to. Luciano, ili možete me zapisati kao Luciano ili možete zapisati kao Continental. Luciano Hotel, tako sam ja zapisao sebe. Može. Da ja znam kada. Ja ću onda do 9 onda samo poslati pare. Vi meni pošaljite onda koja je lokacija, samo mi recite sad da znam reći ovim svojima i da znam do 9, tamo da znam nabaviti vino. Maze Bank Arena. Da. Jako poznata lokacija, znači ne možete promašiti. Okay. Da li možda imate prijatelje ili ovako neka poznanstva da znate nekog kogo bi možda promovisao
sebe. Novi posao, da li je u pitanju neka brza hrana, mehaničarska, autosalon? Pa mogu vam... Salon lepote? Ne znam, pitajte, imate... Neko ko pumpe drži, ne znam. Da, možda i pumpu neko drži. Imate, ne znam, pitajte Bitang, on drži, kak se zove, ovaj, šta... E, da, bravo, da, bravo, možemo i tamo. Ma Bitanga. To može šta, ako ili ne znam ja, da li on prodaje auta i kaka, ili preprodaje, ili ne znam ja, da. Repair kitove, nešto bi se isto moglo slopiti s njim isto, ja mislim. Ma neće, klošar, bili smo sad kod njega tamo. Ili, sekunda. Šta ću ja ovoga kojega vina nabavljam nazad da vidim da li je zainteresiran za išto. Samo. Koji je ovo grad? Ovo je, brate, revolucija. E, revolucija. E, s čemo? Daj, stao čet. Zašto ništa ne pišete, ljudi? S čemo? E, slušaj. Da li si za neku promociju vina, ja tebi nabavim promociju vina, ti meni kako se zove, to je vino nabaciš još. Ima sada ove kako se zove, došli su mi sada jedna dva gospodina. Ona... Jel osmo drži pumpe? Ne znam, ne znam, sad će provjerimo. Hajde, nazovi ga. Jel se čujemo? Čujemo se. Ma glupo ovo, dobro, brate moj. Nismo još ni počeli, nismo došli do glavnog dijela roleplaya. Ne javlja mi se kepec. Pazite, braćo, like na stream, jebi ga puko stream, sada se radi. Al priča, al ga razglava, onaj tamo pa den. Nemam ja osmin broj. Imam ja. Pozovi ga, vidi tamo li bi učestvova. Ja zovem ga ja. Zamisli, nije on je u grazu. Ko drži kazino gore? Da promovišemo kocku, a? Šta ti kažeš, Trošić, ne čujem te. Da, koriste kod njega na gorivo. Evo, neko me zove. Iako to? Noćima ga davo. Šta ima? Evo me u hotelu, jarane. Šta radiš, kakav si? E, tamo nam ti trebaš, treba nam tako jedan... Spaljen. Zašto? Pravimo čas neki jeben show. Show znači. Znaš onaj show što je poznat širom svijeta, pa ne samo na svijetu, znači i na drugim planetama. I na drugim planetama je ovaj poznat. Onaj zvijezda možeš biti ti. Tamo gdje je bio onaj Namik Komanuni, znaš taj show? Dobro, znam. E, mi pravimo, Trule, ja pravimo čas taj show. Pa ti se ono naš dođe, evo, mi smo sad u hotelu. Ovaj... Doću, letiću. Hajde. Šta sam te tio pita, brat? Šta ba? Nešto. Reci. Treba mi pištolj. Pištolj ti treba, daću ti ja moj pištolj. Ali treba mi najobičnije, ništa PD to. Baš jebi ga, običan nemam. Mislim, imaš para da ti kupim. Koliko košta? 100.000. Koliko? 100.000 košta u ovom kurcu. 100.000? 100.000, bez jebance. Ma nemam ti ja te pare jebo. Prince Limite, hvala na subscribe. A ne, veze, a treba mi baš jebo mater. A, ne znam, mogu ti dat ovaj. Da mi se posudi, na primjer, ne mora ni biti... Nemam, samo imam ovaj kod sebe, mogu ti dat. On je za ideju, hoćete da vam dam njegov... Može, evo ja ću. Ajde, dođi ovaj, poslaću te lokaciju. Aj. Sekunda. Šta malo. Noćima ga davo.
Broj je, broj ovako, 639 7943 639 Kako? 639 7943 Šta drži vinarija? On je vinarija, drži vina, prodaje vina. Aha, on, top, top. Dobro. On je sa mnom ovako, kako se zove. Sad ćemo mi kod njega, znate možda drži neko kazino? Ne znam niko ako drži kazino. Noć ima ga dao. Ja veze. Drži, ajmo reći, elektronske svačice. Ako hoćete mogu vam i to svetiti nešto. Ko je a, bijela tehnika, jel? Nije baš bijela. Dobro, nego kako? Možemo da odemo na sastanak s tim da ga pitamo čisto, ali može to da se promoviše ovako? Moglo bi se reći da se može, ali... Šta su uređaji? Koji su uređaji u pitanju? Telefoni, šta? Laptopovi? Kamerica. Kamerice? Opa! E, treba video nadzor, bolje rečeno. Da. Dajte nam broj. Opa! Sad dok on se ispriča, još malo... Joj, dok se on ispriča, prođem, znači počet će mi event dole. Evo, noćima ga Davo dolazi. Revolucija, brate, revolucija tamo. Ne znam da li se može naći na 5M. Šta, ne javlja se, a? Evo našeg Jarana. Kako ste? Najjači roleplay na serveru ikad. Da. Kako si? Noćima ga dao. Evo nije loš, imam neku samo akciju da završim, tražim ovaj. Čekaj, neko me zove, evo gazda me zove. Ajde vidi sa njim ima, molim. E, gazda. Šta ima? Evo, gdje si šta ima, Benz ili Bima, a? Bima, ima oba. Ima Bimer, a? Reci mi bre, možda se vidimo. E, dao sam ti sinoć, ono, malo nečega, znaš, nije nešto previše, ali dao sam. Dobro, meni treba nova tura. Nova tura, nova avantura. Koliko možeš meni ti izbaciti, toliko ću ti platiti, samo mi se čudno. Moram pitat ovog jednog, da li ima nešto. Hajde ti meni reci, imaš neka pištolj za prodat? Imam, ajde da radimo tu stranku za menke. Ali da je običan pištolj. Nema ga u gradu, baš to on je. Ajde, dobro, naćemo se, sad će doći do huda. Preko druge loka. Ajde, ali ponesi mi to, ajde. Ajde, moram pogledat u sef šta ima. Ajde, vidi, brate, treba ne meni mnogo, razumeš, treba mi jedno, brate, 20 kubada koji imaš. Samo da obrnem ovaj jedan broj Jakova da nazovem. Ajde. Jel ima? Ima. A gdje bi ti pljačko nešto, a? Ma ne sam dužan da obavim sa ekipom jednom, znaš, pa da riješim to, pa metam... Kim, sa Osmanom, jel? Nije, kako se zove sad dok sam našao, mogu ja vam prodosti na ideju. Sa babom. A vidi, bolje ti ići s nama, bez zajebance. Brak se skupio u kaprano jutro kao slap. Ulazim u sobu. Da li si kad pitala tamne senke zidova? Ujutru gde odu? Oči su ti sklopljene, usne su ti uvodne, ne ljubi me njima. Nisu čvorcima, to je to. Joj, kako me čovjek nađe. Nego, vidi, bolje ti ići s nama, bez jebancije. Moram ovo završiti, moram. Ali bit će ti... Moram, ja ću ovo brzo završiti, dolazim vama. A šta ako padneš? Ne skiraj se. Ne skiraj se. Ja ti mogu dati ovo ako hoćeš. Ostavio sam usef jučer, čekaj. Ostavio sam jučer usef 7-8 šanžera, dva, ja mislim, PD Glocka i PD M4-ku. Opa. Da. Mašo. Ostavio sam 120 heroina. Gdje ste to nakup sve? Imao neku akciju iz luto, sve sam vam stavio usef. Znači, pao PD, open fire bio. Da, brate. E, baba. Hoćeš li nabaviti više pištola? Evo, nabavit. Pa mogu mu dat PD samo. Imam kod sebe. Pardon, šta? A ja, ako ideš na siguricu, jebi ga onda. Hajde, jebaj, hajde. A vrati ovo poslije. Hajde, javim, to ću.
Šaljite ljudi mane bez jebancije, šaljite mane, batite like na stream. Organiziranjem i organizacijom ovih talent showa i tako tih nekih jebancija. Ajme to da. Ništa ako se, ako dođe do kako, kojem pogledam slučaja imate... Ništa, vi pozovite mog brata Bigija, Bigije ste se dogovorili za cenu, jeste? 55, da. 55, da. Eto. Pre jedno 20 minuta pre početka, samo čisto da se primi ta uplata i da pare budu na sigurnom. Pa rekao je do 9 da će biti. Do 9 ću ja kak se zove sve to već i nazvati. Ništa, onda smo mi kod ovog vlasnika vinarija s njim na razgovor pa se vidimo. Hajmo, moramo požuriti, jebote. Ajde. Uživajte, momci. Prijetno. Ajde, jebem ti radio, mrtvi. Ajde, trošiću. Kad ćemo moderator, vidjet ćemo, brate moj, možda i today. Ovaj trole hoda, koda znači... Malo trole, malo taj korak produži, znaš. Evo, ček sekundu, ide mi u mislima mozak za ovog vlasnika vinarije. Nije rip, nemojte me trolati. Opa. To bik. Halo? Dobar dan, trole, troki kraj telefona, Halo, se čujemo? Dobar dan, trole troki kraj telefona, javio mi je vaš prijatelj koji drži hotel da ste zainteresovani za saradnju sa mnom i sa mojim partnerom Bigjem. Bratom, od strica. Recite mi, jeste u vinariji, sad dođemo mi na razgovor ili... Evo, dolazimo mi. Ajde. Možda ćemo malo i okasniti s tim eventom, a bolje da mi njima najavimo u pola deset. Da oni čekaju tamo, ali moramo security isto da organizujemo, ko će da pretresa lica na ulazu i tako da... Pa mi, logično. Pa dobro, može i to. Gdje je mali Jakov? Jakove, jesi na radio? Nemam ni njegov broj što najgore. Koga bi mogli još da cimamo? Pa osmu, eto, za te pumpe, kao... Osmu... Da toče gorivo kod njega, kao... Najbolje gorivo ima za... A, ćemo da se oparimo danas, Bigi... Za ove... Trkače automobile. A, šta kažeš? Samo ako im se javi. Pa li imaš broj, si ga zvao? Pa imam broj, ali ne javljam se. Evo, brnit ću opet broj telefona. Pozove ga još jednom. Zašto ne stoji na trovu? Ne znam, više volim YouTube, brate moj. Ne, stream radi normalno, ne znam što pišete, da ripa kad ne ripa. Majok, ne javlja se. Vinarija. Gdje ideš ti trole? Je u dobrom pravcu ideš? Da. Ne. Ja mislim da nisi baš. To gore na 911. Znam. Vidim kako znaš trole, gubiš se. Sad znam. Sad znaš. Da. Volim te trole. Volim ja tebe, Biki. Koliko me voliš? Suđenje sutra imam, prijatelju, će li dođeš? Boli me kurac za tebe. A i mene za tebe, Teresi. Pa eto onda. Realno, volio bih da dobiješ doživotnu kad slušaš druge debile, ne slušaš mene. Ko te nagovori iskreno na to sve? A?
Ko te nagovore na to sve? Pa niko, svi smo se dogovorili da lupimo. I? Kako ste prošli? Pa oni baš loše, lijep. Ja dobro. Oni loše, ti dobro, a suđenje sutra? Suđenje zato što me priveli ljudi, ni dokaze nemaju nikakve. Ja se iskreno nadam da će pobijeti država u ovom slučaju. Moj big. Pa mi smo država trola, jebote. Na to sam mislio. Aaaa. Već se razočarao bio na prvu loptu. Ko ti, a? Aaaa. Mi smo institucija, znaš kako kaže baka prasa. E, jebi ga. Jevim ti sunce. Evo. Jebote, Tito, poginj ću zbog ovog troleta. Dobra, dobra vožnja. Zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo, gdje sam vas? Bok, bok. Ovaj vinarije, došli smo na jedan poslovni razgovor. Jasno, šef. Znači, čuli ste sve o čem se radi? Da. Gazda. Ajde, ja bi ovdje kod šopa, aj srat. Evo mene gore kod vinarije. Doći, ma imam nekog posla imam. Znači, evo čim to... Ali ne javljam se ne znam gdje je ovaj mali. Moram da vidim baš sav. A? Trećemo da radimo. Vidi, bit će neki talent show dole, bez jebancije, i pravim ovaj... A ne boj, brate, pobjedit ću bez veze, što me zoveš na takvo mjesto? Pa možeš da... Pa dobro, dođi, jebi ga. Evo, reci... A kad je to? Pa evo, za nekih sat vremena. Če se cimaš da idemo zajedno? Pa ja sam tam u žiriju. Jebem ti, život smo da... Da, ja sam... Može rap i to, a može rap, freestyle. Može sve, rap, freestyle, narodnjaci, Šabanc, Sinan, Šemsa... Nećeš to. Eto, pa dobro, ništa, onda povedi svoju ekipu, dođite dole, nemojte pravo belajim, samo... Nećemo, dolazimo full heavy samo, ništa više. Dobro, znači bit ćete nam sve kriti dole, šalim se, ne? Bože, ajde, a gdje se to nalazi? Maze Bank dole. Ja ću za neki sat trenera proširi tamo po gradu, to je to. Ništa ne brini, ništa ne brini. Ajde. Zdravo. Zdravo. Gdje su otišla ova dvojica? Nemam pojma. Unutra možda? Joj, dobro je, duk srce. Dobra duk srca, a? Strašno. Hajde za mnom. Hajde, evo idem. Šefe, gdje ste? Čekaj, za nisu. Ma unutra 100%. Čekajte, iza. Evo ih. Ja sam glavni, ono ovo su radnici tu i jedni. Kad ste vi otvorili ovu vinariju, nešto skoro? Da. A ko je ovaj gospodin ovdje u naočaru? Ovo je moj brat pored mene, mi zajedno organizujemo taj talent show večeras. Bok, dečki. Bok, ja sam Bosančijel. Bok, ja sam Biggie Smalls. Ili Smoke, kako me zove Maki. Drago nam je, drago. Hoće biti vino to večeras? Moć, koliko vina treba, sam mi to reći. Uglavnom, pazite šta mi, znači gledajte ovako, mi pravimo talent show, znači očekuje se veliki odaziv ljudi, bukvalno će ceo grad biti tu, i policija, i zaposleni iz mehaničarske radnje, vaš prijatelj koji drži hotel je pristao na saradnju sa nama, mi smo ovdje... Došli da vas pitamo da li ste vi zainteresovani za promociju vašeg vina i vaše vinarije, pošto vidim da ste tek otvorili u skorije vrijeme. Uglavnom, bit će i pred nas preko malih ekrana. Sad je samo pitanje da li ste vi zainteresovani da promovišete to kako treba. Uglavnom, verovatno bismo se dogovorili za neki najbolji proizvod koji vi imate, za neko najokusnije vino. Ali da ne bude nešto i preskupo, možemo da promovišemo i skuplje proizvode, to je već do vas, pošto će biti i VIP loža. Bit će VIP loža, on spun keša, tako da. I moćnih ljudi u gradu, uglavnom, mi smo tu da vas pitamo da li ste zainteresovani za taj vid saradnje i da se dogovorimo oko cene. Pa ja sam zainteresovan. Vidite, ako hoćete najbolje vino, znači što... Pa vi to prodajete šta vi hoćete. Mi dolazimo da budemo partneri, to jest da vi nama platite da uopšte... Da će biti ljudi tamo. Pa bit će cijeli grad. Bit će obaveštenje gradsko, da.
Biće. Sad, ako bude, na primjer, ne znam, 50 ljudi, 60, su otprilike jedno 15-16 buca. A vi ćete biti svakako tu u minus, razumijete, ali jebi ga, ako hoćete da se čuje za vas, za vaše ime, za vašu firmu, ne znam. Za vaš proizvod, za vaše vino, svaka reklama je dobra reklama, ovo mislim da je do sad najbolje u gradu. Mislim da nećete imat bolju, sigurno, do kraja, do kraja ove godine. Kažem nešto, baš se posao loše krenuo, ja sam mislio ovo sve dole dovuđ bager i poručno, znači, travu pa da. Na travu mjesto vina. Ma da, jer slabo klijenata ima. Pa eto prilike da se proširi taj posao. Da. Vidite, ovo će biti kao VIP. Biće. Biće i VIP lože, a biće i obične lože. E, to me zanima. Dobro. Ništa, najbolje onda u VIP dvije sorte ove poznate naše, a ove ostale ono malo jeftinije vino. Da, može. Vidite, cijena vam je 60.000 ako želite da učestvujete u ovom svem. Meni na račun 247. Pare morate poslati do... Znači do 9 časova, to jest za nekih pola sata. Mislim, možete vi i sad odmah. Sve to već u toku, mi kako samo tražimo... Kako je lakše, a vino možemo da organizujemo isto i tu dostavu tamo pre početka tog talent showa, oko nekih možda 9.15. A gdje se nalazi to sve? Maze Bank Arena u gradu. Dobro, je li ima tamo sala, posebna ima? Ima. Sve smo mi to organizovali već. A počinje u? U pola 10. Pola 10, najkasnije u 10. Dobro. A vi budite spremni u pola 10 već dole. Dobro, ima ja konobara, on će tu sve. Da. Imat ćemo i mi ljudi koji će da dele to. A, onda ekstra. Ali treba nam i to, pošto će ovaj vlasnik hotela da pošalje jednog konobara, da čisto tu služi ljude i nosit će uniformu hotela gdje će biti ta reklama, mi ćemo da naglasimo sve to. Također možete imati i vi i vaše konobara tu pored koji će isto da prolazi sa tim vinom, da nudi ljudima i učesnicima, a isto ćemo i mi tako da naglasimo ovaj, ko su sponzori i ukratko to bi bilo to. Kako se zove vaša firma? Čekajte, Konjska krv. Može. Dobro. Konjska krv. Jako ime za film, bez jebancije. Da, nismo mi tu već. Mora biti malo zvučno. Da, mora. Da. Ako želite da budete glavni sponsor, znači Konjska krv da bude glavni sponsor ovog eventa. Konjska krv vinarija. Vinarija da bude 80.000, ja mislim, za glavnog sponzora. Mislim da to nikako nije loša cijena. Pa nije, a ono. Šta ti kažeš? Tu je prevelik minus. Pa, to je velika reklama. To je. Znači, bit će tu čovjek koji će da vas... naglasi da razglasi da ste vi glavni sponzor tog našeg događaja. Znači cijeli grad, znači ako do sad vjerovatno niko nije čuo za vas, danas ima da se čuje, pročuje. Pa ima sigurno da vam posluje bolje firma, pa najmanje nekih 50%. 50%, ja garantujem. Ali ako se mi jednom spomenimo, to je... No ne, glavni sponzor, znači... Glavni sponzor ću više puta. Samo vaših vina, samo vaših proizvoda što se tiče ovako alkohola. A čime se vi bavite ovako? Pa ja sam producent. A ovaj gospodin ovdje? Ja sam njegov pomoćnik, mi smo braća, pa ja tu letim. Ne skida. Kao knjigovođa. Vidiš da ne skida ve slušalce, znači non stop, muzika mu je život. Da. Naš život se samo sve na muziku. Možete mi biti DJ ili? Ne, mi smo žiri. A, nema muzike. Ne. To ti je talent show, dođeš, pokažeš šta imaš, šta znaš. Tamo i sve dolaze. Ništa, idemo mi polako, a? Ovaj, samo ajde da se mi dogovorimo. Slušaj, ajde. Litre i koje vino. Pa vi koje vi hoćete vi. Vi koje vi želite da promovišete, organizujete. Vi se to dogovorite. Do Maze Bank Arena.
10 različitih vrsta vina, tako da. Pa vi se to dogovorite. Ajde, verite za VIP ložu najbolje, najukusnije i najskuplje. Možete čak i dva, a za ovako ljude koji će čekati u redu i biti tu kao gledaoci, organizujte isto, izaberite neku lijepu vrstu, da ne bude ona najjeftinija. Da, nego da im se svidi na prvu loptu. I Aco, da hvala brate na subscribe. Da. Ništa, onda Antonio... iza kad to završi, ali vi mene nama platite za vino ili kako to ide neko? Ne. Vi vino što uspijete prodati, to je vaše. Mi tražimo cijenu za sponzorstvo, to je... Aha, nama gled... Da vi možete uopšte... Da vi možete uopšte ući na taj event kao sponsor, znate. Da. Slušaj, Antonio, ajde ti uplati na račun 80.000, mi smo i glavni sponsor. Znači, želim da kažete dole da je Konjsko vino, vinarija, glavni sponsor. Može. Broj računa je 247. Uplati ti noć. Tako je. Doćemo mi dole u 9 časova. Može, spremite se fino sa obuce. Pala, stigla su pare. Odo smo mi dalje, gospodo, još na par sastanaka dole, pa se vidimo. Doćemo ja i šef i još jedan konobar. Može. Hajde. U stvari, stante sekunde, ja ću povijest dva konobara jer s jednim konobarom neću moći ništa. Samo vi. Dobro, može, okej, sva, nije problem. Hajde, pa vidimo se kasnije onda. Ništa, čujemo se, hajde, uživajte mu. Hajde. Ajmo. Prole, koji je zbroj računa? 200. Sretno, momci, vidimo se. Vidimo se kasnije. Nadamo se da ćemo ovo što smo zamislili da ostvarimo. Naravno. Definitivno. Da. Doviđenja, sretno. Prijatno. Sretno. Kome još da tražimo? Jesu stigle pare? Nisu. Nemoj me jebat. Nisu ozbiljno. Vidovo, jel moguće? Kome si poslao? Nisam nikome. Dobro, evo sad. Eto ga. Easy money, trole. Easy, znači hotel je da pošalje pare. Koga idemo dalje da jurimo? Baba neće, da Bitanga neće, Klošar, neće, Burger. Neće. Pa neće Burger. Šupci sve, ja ne vjerujem. Koda smo ne znam ja koliko traži para jebote. Realno. Bravo trola, bravo. Mislim da bi trebao sad reći gradonačelniku da on oglasi to sad. Pa pozovi ga, kaži mu. Ne znam ko drži kazino. Ne znam ni ja, trebam otići gore da vidim. Ajmo do kazina još gore otići. Ajde. Ne javlja se, Klošar. Koga ćemo uzeti za obezbjeđenje, a da ne bude PD? Šta? Koga ćemo uzeti za obezbjeđenje, a da ne bude PD? Mislim da postoji firma koja vrši obezbjeđenje. Ozbiljno, kako se zovu? Načeli kada pitamo, ne znam, mislim da su otvorilo security. Ili... Ne znam, mislim da se firma za obezbjeđenje otvorila. Pitam ove iz Bolivije, ali oni nisu tu, a? Pa ne, zovi cic ovaj... Šta je sa zemuncima, on bi bil dobro obezbjeđenje. Hajde, ti imaš njihove brojeve. Pa nisu oni dobri s policijom, ne bi to njima išlo koristiti. Ma nek se, pa kada on znaju, kada zna policija koje je to, nek se fino obuku i... Čekaj, ono. Poznaj Kneleta ja. Znači, Bitanga Butko neće. Ne javlja se, Kepec. Ne javlja se, Kepec. Opa. Daj mi da skupimo naše ljude.
A šta smo, ćemo naplaćivati, znači svima ulaz, svima naplaćati. Da, 2500, vi položite 7000. Da. A gdje će biti, gdje će stajati ovi? Daj, popravi malte samo ja. Ko? Ovi sa normalnim ulaznicama. Ha? A učešće je 2500, znači. Razumeš? Da, ovi kandidat. Ali ovi gledalac, možda će biti, što neće da učestvuju. Kurija. E, aj možda tu ovaj gradonačelnik. Ne, vrati se na mobil, ček samo popravi malte. Opa, vidi. To ide na džele, to bre. Donacije. Automobile. Au, kako su sad nestala, jevem ti više. E, Krista. Popravi samo auto i očisti ga, molim te. Možeš. Šta se organizuje, brate, organizujemo, vidiš. Zvezda, možeš biti ti, talent show, brate, organizujemo. Uzmimo mi ovu donaciju. Ovo nije običan. Mi provožimo ovu donaciju malo. Ovo ne ide ništa, Bigi, šta da vozim, ovo ne ide ništa. Hajde, ostav to auto. Idemo da vidimo, sad mi idemo gledalci ove sve da stavimo da stoje. Jedna, popraviti ovaj auto. Jebo si im auto na maks. Bravo, Kristo! To Kristo, pravimo ovaj talent show, pa ti naleti, dođi. Ajde. Biće obaveštenje. Gdje su ti slušalce nestale? Tu su. Aha, tu su, da. Ne javlja se gradonačelnik, a? Ma ne javlja se, da. Ajde, dok se on javi, idemo mi da vidimo gdje da stavimo ljude. Da sede, stoje, da gledaju. Jel ovo meni prekida ili ne znam šta se dešava? Da. Znači na sastanku. Jebem ga u usta. Tako je, bacite braćo like. Pokidamo danas lajkovima. Jebi ga, unlucky, pukuje stream. Nažalost. Šta da se radi, jebi ga. Idemo dalje, život ide dalje. Ovi pljačkaju banku, ja ne znam. Ko? Pa ja mislim baba je to, ne znam šta im je to zanimljivo. Jaaa. Mor. Ko je ovo auto? Ko je ovo trolo auto? Jugular. Jugo i Jaguar zajedno, jel? Da. Ali ću da ga prodam. Pojma nemam ko je brat ovo auto. Šta bi uzeo nešto normalno, a? Pa da. Nemamo puno još vremena, jebote. Nisam, brate, nikad. I ne bi nikad. I! A što ne bi ovdje, jebote? Pa vidi. A nema ništa, gle ovo. Ja znam, da. Ja ne znam. Gle, VIP loža da bude ovdje. Da. Da budu okolo. A ovi učesnici svakako plaćaju 2500 ulaz. Da, i to, da, i pravo se. Dođi za slikama, dobijem ja Twitter. Hajde. Stani tu. Ovdje, tu na zvezdicu stani, na X iza. I jesi li? Nisam, stani.
Nema nikad zato što je to previše, brate. Ne znam. Dosadno mi je PD. Svaki dan ti je isti. Ide li trošić ti i tvoj telefon? A evo ga. Prvi talent show, to. Realno, jest, ne. Uzmemo da radi. Ne znam gdje su ovi naš. Ček, zovem me Hugo. E? Halo? Gdje si, prijatelju? Pantala bolan. Mala, gdje si nestala? Spremno sam za aktiju. Bravo, trole. Kako se leži, ti leti gore iznad balaca. Opet prave probleme. Strašno. Pantela papučar, da, Pantela opasan papučar. Čekaj, koga da skupimo. Da skupimo njega još i... On će biti u žiri, jel' tako? A? E? Pa nek bude s tamo u žiriju, šta? Pa da, nek bude. Trebam otići još do kazina gore, samo da vidimo. Pa evo, taman uz put, ja mislim da je on u kazinu. Garant. 100%. Ako nije u kazinu, da ne znam gdje. Ma kakva bina u kafan, ništa to. Pa nije to samo pjevanje, nego... Sad ćemo da vidimo, ali 100% je u kazinu, verujte meni. Zvuk jebe. Da jebe zvuk. Gle. Frajer nije s mjesta mrdnu, znači. O, gdje, šta, kako, kazino? Frajer nije s mjesta mrdnu, znači, mrdnu nije. Strašno. Stoji tu ono, 60 auta oko njega. Ma sramota. Ajde, na skok. Komentarićem ništa. Hugo. Ali ima nekog u kazinu, vlasnika da nađemo. Pa mora biti neko. A može svašta, ne? Nema. Da nije, bote ti to trole, pa moram uđe da vidimo. Kako vidiš s vrata, stani. Da Bog da poginu i ja i ti s tobom. Ima li koga u ovom mrtvom? Nema niko. Da, zovem njega najjače. Jarane. Jel znaš gdje si, u kom si gradu, znaš išta? Hugo. Ne znam, već da nema blage, već sad se probudio. Daj, skinem samo ja ovaj marker. Neko ga gani. Šta nam još treba? Da li ima taksi u gradu? Sam
imao sam ovo. E, ostao me tu. Gdje? Tu, kod huda. Pa ne idemo nigdje. Sekunda. Gdje je moj auto, jebote? Sve nam iljava volet, jebote, je li normalno ovo? Aj, ne znam gdje mi je auto, svega mi. What the fuck, gdje mi je auto? Al nema. Wow, ali mi... Neš jač. Pa te ne znam gdje mi je auto. Znam ja, sedi, jedi. Mislim da znam gdje. Što je ovo, gledaj, helikopter oko kuda? Aj, voz, viš da ovaj ne znam gdje je frajer. Uvijek se skroz. Teško ćemo mi ovo organizovat sa njim, bez zajebance. Mislim da je bolestan za ovo. Da, viš da ne znam gdje je frajer. Baš ga ova kocka uništila. Ovdje ti je auto, ja mislim. Nije, brate. Vao sam ga na volet. Pa... Koliko je volet? Stigo je negdje, 7000, ali ne znam gdje. Pa ti si lud što si ga zvao na volet. Jebem ga u usta. Baš nemam pojma gdje. Nema nigde. Šta, mogu ja tamo njega sad sa impounda izvat? Pa možeš. Šta onda je možno? To bi najbolja ideja bilo. Hm? To bi ti bilo najbolja ideja. Hajde daj mi, samo da dignem pare tu. Imam ja, daću te. Hajde. Sam da ja uzmem svoje auto. Ne, dao sam njemu. Joj, majko moja. Rukačina neka. Proti. To. Bruno, hvala brale na subscribe. Ko je to?
E! Ko je to, ko je to, ko je to? Recite gospodine. Ja mislio da je osma, nije osma. Nije. Nije, nije. Aaa, ništa onda. Jel vam treba nešto? Ko ste vi? A nebitno to sada, jel vam treba nešto? Jel znate ko je osma možda? Čuo sam. A niste onda njegovi, a ja mislio treba nam osma. Osma? Da, da, da. On nam pojma, uključno. Ništa, ništa, ajde, čuvajte se, lagano. Nemam pojma, viš da pljačkaju svi banku, sve nešto neorganizovano. Ja cimam tu za roleplay, ono ko retar neki, a niko ne beži u silu. Zato sam otišao po svoje auto da... Znam da okrenem. E, reci. Ajmo mi dole, da. Džomla, pozdrav brate moje, ne znam di su svi. Ne znam, boga mi. Wow, gdje se od ulazi jebot? Ajoj, treći put ćemo bolje organizovati. What a nice car, bro. Can I please suck your dick? Je, šta ima? Kako ti je dobar auto, buraz? Ne mogu vjerovat, jel ovo tvoj? Da, brate, a? Jel me jebeš? Koji si gangster, buraz? Gangster shit. Gledaj, gledaj, op. Da ga ostavim ovako. Neko me zove. E, jarane. A, dobro, jesi organizovao to? Jesam, ajde dođite polako dole. Gdje je to? Maze banka, brate, ne moš promaš to na arenu. Ajde, arena, gdje je banka? Da, arena jebote. Ajde, stižem. Ajde. Čekaj, da ja zaključam auto. Vidj, gdje sam ja svoje parkirao tu. To je to, moram za svaki slučaj provjeriti. Ajmo. Ništa si? Sačekat ćemo polako ovdje. Vali nas kurac. Nije još. Zovi to tamo, nemoj da dogovlači. Taman devetka, gledaj ovo. Taman. U sekundi ga zovem ono. Ne, ali se pravi, prekinuo mi. Vidio ovo? Neko uzeo avion. Gdje? Jedno ga gore. Opa, ko je ovo? Ovo su, ne znam. O, gdje si, Biggie? Ej, Maki. Ej, čujemo se. Ej, zdravo, zdravo. Kako se zove, samo da vam kažem. Ne mogu... Jednostavno raspad kak se zove sistema mi je kod mene zato što nema mi sekretarice, kod sekretarice su mi pare sve koje ovako su. Aha. A imam pitanje. Pitanje, može. Jer bi se smijelo možda, pošto ja sam razgovarao sa ovim koji, što sam ga predložio za vina. Dobro. Jer mogu ja postati kojim slučajem da svoja konobara kod njega. I da on skupa sa ovime promovila nešto malo, sam da kaže da je sutra open u 9 ili slično. Možeš ti meni sutra pare dat, nije frka, ali ako te ja budem ganjio za pare, bit će problema. Znam, zato i ne želim probleme kontaš. Bolje je da ti ne bi ja napravio open tamo u hotelu. Da, zato ti kažem, ono, ako ne može, onda ništa. Ne, pa možemo mi i sutra pare, nije frka. 55.000. Pošalj ti koga hoćeš sutra pare. Primate li kako pare uprljavo me?
Ako možete primiti u prljavome, onda mi je laganica. 80.000 u prljavom. Koliko? 80. Ma ne, neću riskirati, neću riskirati zato što imam 60, ali pitanje je da ćemo i nakupiti. A sutra, donesi sutra pare, šta? Ma neću riskirati ništa, ajde. Bude nešto ovako još. Pa eto, daj mi sad avans, kako se to kaže, avans mi daš sad i što imaš, sutra mi ostatak. Ma ne treba, neću. Ništa onda, dobro. Ništa, ajde, može. Nema trošće ovaj para. Čuješ me? Nije nabavio pare, frajer. E, Maki 2. Je. Ti si spreman za ovaj event, a? Ma kako, meni kakvih talenta, ja tu došao reklamirat hotel. A ti si došao reklamirat hotel, aha. A vidi, ali tvoj gazda nije platio pare. Kakav gazda? Pa tvoj onaj šef. Ma, nije, sad je rekao, ništa odo ja onda. Opa. On je rekao poslati pare, a pare nisu stigle. Para nema. E, da, rekao mi je. I šta ćemo sad? To s njim riješi. Nazovi ga, pitaj ga. Ja sam mu rekao može i sutra da pare da mi da, nije frka. Alo? Nema para, e. Bigi, a? Nema para. Rekao je Bigi da mu može i sutra platiti. A rekao sam, ako ne plati sutra, ja ću mu napraviti open u hotelu. Ja pošteno, Troki? Pošteno. Ko je ova mala? Je mala? Alo, K, jel me čuješ? No, ja bi ga se probudio u bolnici, ja se neće i ne sjećam i to je to, ajte. Šta kaže? Ma, nema pare. Ja se probudio u bolnici. Ali dobro, u čemu je frka sutra pare da pošalje? Nije, vidiš. Ajde, dođi Big da ti kažem sa strane. Hajde. Nije, nego skupljaju oni za pištolj, čuješ? Oni da. Se skupljaju za pištolj, u tome je frka. Pa dobro, ne znam. Ja da imam pare, ja bi tebi dao, Bigi. Mislim, ovako je Makedoncu dajem pare, nego... Dobro, a da... Problem nešto, nemam. A da mi to odradimo ovako, da ja eto izađem vama u susret, pošto eto nemate keša kao... I neka kasnije da mi učinite uslugu. I date mi pare. Kako? Pa ne znam da eto, ako mi budemo pravili neki belaj po gradu gdje se imamo gdje sakrit. Pa eto... A čekaj, sad ću ja se opet na radio spojiti. Ajde. Kinderi kad se deru, to ti je nešto najgore, čekaj. Ima vas puno, a? K. Alo, Indijanac. Kako je to budala? Ne da se niko, a? Zavis Bigi. Rec. Kali se dođe ovdje? Gle, ja sam ti tamo direktor, Bigi. Ja bi mogao to veoma lagano riješiti, mislim ono, u više navrata se i mene pita pola stvari tamo. Ja radim ono što se radi tole, ako me razumiješ, a oni rješavaju ono što se radi gore. Tako da što se tiče toga, ja sam rekao je Makedoncu, ako bude ikad ono, da radiš neku belaj, da dođeš u hotel, ja sam ti objasnio to juče. Policija dođe unutra, njima treba onaj, kako se zove, od nalog, soda nalog, treba nalog. Uzeti nalog. Razumijem ja to. A dobro, ajde, eto, izaću vam u susret, ono, izreklamirajte se tu, šta da vam kažem. Mi ćemo reći da ste vi dali, mislim, ono, ne moramo ni govoriti da ste dali pare, ali, eto, budite tu kao sponsor. Zašto nema još ljudi, nije mjesto? A dobro, možda rano još. Rano je još. Jedan.
E, noćima ga. E. Jesi prošao? E, nismo još ni počeli. Oooo, to nije dobro. Kad je to vaš? 9:30 sad. Naletiću. Ajde, naleti na pipkana. Hoću. Ajde. Joj. Ajmo mi, evo došla neka ženska. Ej, alo bola. Otkud ljudi ovuda? Ima pauka ženska. Da, počeo si. Ej, alo. O, leti. E, pozdrav. Si došao da učestvaš? Da. U redu. Prvo i drugo mjesto će biti nagrađeni novčanom nagradom. Gradonačelnik će to sve reći kasnije. Da, karta za učestvovanje se plaća $2,500, a ako želite VIP ložu, to se plaća 7,000. Ako ste učesnik, znači $2,500. Jeli, ok, samo je ovako, možemo nas dvoje učestovati? Ma možete, svi. Ne, dvoje odjedno. A pa može. Može. Mogu ja gledat. E, ti ćeš gledat, jel? Naravno, ali da. Ma, nemam ja nikakav talent. Znači, ulaznice su ovako, 2,500 za učesnike. 7000 za VIP ložu. 7000 VIP loža. VIP loža je tačno pored bine. Au. Aj, se mora pretresat kad ulazim unutra. Da. Ništa onda. Pa dobro, čuti dok nemam nikoga, sad ti možda prođeš. A bude li ko napravio problem? Uf. Biće bijen. Biće bijen poslije. Biće mu poslije cipelarenje. Dobro. Sam jel tu, a moja mlada? Mlada je tu. Ne, da, znaš, Bigi, da mi Makedonac nije više brat. Mogu, gledaj ovo. Otkad to? Letim. Sad danas me zove, rekao da mi je. A letiš? Rekao da mi je tata. Tata ti je od 1%. Mu rekao da radi od 1%, da mi je baba, mama, a da on tata. Au. Sad će vam platiti to, sam skun da ona dođe do sebe. Učin da je pijena. Ja mislim... Da. E, baba. Jau. To je vam počelo već ova? Pa evo, skupljamo se polako. Nije, skupljamo ljudi. Molim. Baba, jel učestvuješ ili gledaš samo? Gledam. Onda... Dobro. Koliko je cijena za gledalce? Nemam pojma. 5k minimal. Pa imaš baba VIP, to ti je 7000, ako želiš da učestvuješ 2500 i ako samo želiš da gledaš samo sa strane 5000. Jesi čula? Kako su ovo cijene, Bog te mazla? Jel me čujete? Čujemo. E, brate, šta je ovo vreme? Dobro je, brate, polako. Dobro, brate moj. Dobro je, brate, kume, bura, buće, razeru, burazeru. Beži, bre, tamo. Hajmo, Pino. Se bavaš u ti mene. Ajde, tro. Beži, bre, tamo šta ti je jebote. Ovdje. Treba neko da dođe, daj zovi Jakova da bude ovdje. Ne znam gdje je Jakov. Zovi nekog, imate, ne možemo ovako. Ljudi, oprostite mi, molim vas, mogu li razgovarati sada na brzinu, molim vas. Jel znaš uopšte o čem se radi? Znam, Bura, sam dođite. E, halo. Evo, mi smo ispred, brate, ajde samo da prođem ovaj test, brate, nemoj da me pretresuju, ja sam pun, brate, koliko. Ma neće se niko pretresat, nema pretresa danas. Ima, bre, viš da pretresuju neki Bura, zato šta radi. Ma, nema pretresa, ja sam ovamo skroz direkt na ulaz, ono. Samo nemojte, nema belaja, znači, ko napravi belaj. Chill. Hajte vamo, dođite. Evo ovako, ti prvi, u crnom. Priđi mi, jesi učesnik, gledalac ili da? Gledalac. 5000,
5000 dolara je karta za, za ulaz. Znači, ko hoće da gleda samo. Imate VIP lože, mislim da je broj mjesta ograničen. Samo malo pričam ovdje. Ovaj, broj mjesta je znači ograničen za VIP lože. Ne znam koliko ima, mislim 5-6. To je za gradonačelnika i za ove, hajdem reći, više činove u gradu. A, znači, ako želite samo da gledate, 5000 dolara je broj računa 247. Pošto evo ti prvi to došao pa... Pa ne morate vi gledat ako nećete. Je malo manje, brate. A jel možemo mi tamo ući, mi ćemo žmiriti. Pa vi ćete, pa žmirite vi ovdje, slušajte odavde, imaju zidovi, imaju uši, pa... Dobre, plaćamo, ovo je naš sponsor, brate. Da. Mi znalazimo njihove, brate, treće, mi ne plaćamo ovo. Ko, ko ne plaća? Pa mi, brate, mi znamo naše ovdje, čovječe, dođi pogledaj malo. Da, hajde, hoćete platiti, nećete. Dođi vidi, dođi vidi, dođi vidi. Gazda. 5000 je ulaz, ako želite. E malo manje, brate. To ti je, brate, to nije bilo, ni, nikad nije bilo, nigde nije bilo ulaz. Brate. Pa dobro, ovo se snima, znači ovo ima dole, ide u eter sve. A baš je puno, brate. Šta baš je puno? Cijena. Čuje, baš je puno cijena. Pa šta je 5000 da svako da po 5000? Pa jedno ja da imam 5000 najlaganije. Tebi nije ništa. Vi kako hoćete. Joj, ne jate 5000. Trošiću, dođi gore, molim te. Ko može nešto uništaj. Ovo, jel. Ako neke puške tu mogu da se daju. Ko možemo oružijem da plati? Može, može. E, Troki. Ajde, dođi gore, ovi neće da plate. Evo, napio se Bigi, ovaj bre, Hugo se napio, povraćam i ovdje ponov flašu Jacka čovjeka. Koga jebe? Ajde. Pa možete, koliko vas ima ljubičastih? 1, 2, 3, 4, 6. 6. Mnogo, brad, evo dolazi još 5 ljudi. Dajte mi pištole, možete svi ući dole. E šta bilo? Ma više nam se isplatio na po 5000 da se ide. Pa kako hoćete? Ko si ti? Šta bilo, Bigi? Ko si ti, ti ni nis nama. Ovaj, neće da plate ulaz 5000 dolara. Ba puno je, brate, da damo. Pa koliko vas ima? Da je malo da se zabavimo. Pa, pa bolje da učestvujete, da dođete, otpjevate neku pjesmu i... Ajde, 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 ti budi tu da vratim, ba sad će moj čovjek ti prođi da ti ostavi, brate, ovo što se traži. Ajde, upadite dole. Jevko, stavi, ostavi debelom, brate, ovo, ovaj, bre, utoku. Kolt mu donesi. Kolt mu. Što bi ovo, Bigi? To neće mi... Nešto za ulaz, kontaš. Dobro, dobro. E, momak! Kaj mi sračio? Oćeš, momak, ti ući, nećeš ući. Ulazim, ulazim, ja sam njima. Pa, halo, bala, nisi ti s njima, nemoj me... Ja sam, e, si bali. Učesnik ili... Druže, nisi. Pa, ovaj... 4000. Hajde, 4000, broj računa, 247, znači... 3, hajde, 3. Ja, klošara, majko moje, stvarno ste klošari, hajde, ono. Hajde, za tri. Broj računa 247. Si dobio pare? Ma jesam, ajde. Jo, e, razlika... Ali ti plaćaš za ovu ženu i za tebe? Da, da, sam neko ne dođe, brat, samo. Gledaj, ne znam šta joj je, kamuk sam. Mola, pustit ćemo mi nju, pići ti dole, polako stani u red. Ma neka, brat, samo ranti platba, ne znam će dolaz nikako. Aaaa, plati za tebe pa ćemo i za nju da rešimo lagano. Ono je sam učestvat, ne logike. Aaaa. Ovo će baš njome, vas imam neki specifičavi talent. A vi imate, da, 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 nešto. Čudo neviđeno. Čudo neviđeno, Sejo Brajlović. Ma jaba. Iću se malo bućo, pričera se iz burgerina. Ma da, joj, žena me tamo uhranila, stari moj, svaki dan pizza derem. To vidite, to vidite. Op, op, evo stiže narod. Da voli narode, dođi kupi, dođi... Kako e, samo pita, ko, znači pitamo ko učestvuje. More, more. Ajmo, jedan po jedan, ovam, ured. Da, da. Koliko ćemo njima cijenu, 3000? Pa 3000, ajde. E, poštovanje, poštovanje. Mogu li da već, samo nima? Ne možeš kunta do već, samo. Zdravo, zdravo. Ja bih da se popišao, momče, ne problem. Može, može. Ima te poljski, poljski WC ima napravo smo. Možemo neko pokazati. Eno, tamo imaš u zelenlo gdje god odeš, tu ima. Poljski WC.
Znači, učesnici plaćaju ulaz 2500 dolara. Prvo i drugo mjesto će biti nagrađeni, će biti nagrađeni velikom novčanom cifrom koju će gradonačelnik da da na kraju talent showa. Postoji VIP loža koja se plaća 7000, a običan gledaoci 3000. Meni ovo smrdi. Vaš, prijatno. Mi možemo lepade. Gdje je ta VIP loža? Dole, tačno dole, pored bine. Imaju stolice. Pa, tačno pored bine, gdje će održati talent. Ima, ima danac. Ne će biti neki razlog da se to čuje. Može ovdje, ovako ćemo. Ma nešto preko vrata, ovo neće. Da, da, da. Gdje je ta VIP loža da sjedim ja? Dole, dole ispod se nalazi VIP loža. Polako, alo, alo, vraća, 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 vraća. Što je bilo? Znači, da gledate talent show 3000, da učestvujete 2500 i VIP je 7000, znači ima stolicu samo za više činove. U tih 7000 dobijete najskuplje vino koje proizvodi vinarija Konjska krv. Ali isto nije bogataš. Jel mogu da pogledam tu VIP ložu, znači da imamo čom se svi... Ajde sa mnom dođi, ostan ti tu trole. Uho, evo. Oj! Znači, ovo je, tu je VIP loža, znači odmah tu da se gleda sa strane sve, pored žirije. Ostali tamo negdje dole iza, iza paravana. Aha, zanimljivo. Tu će biti iza paravana. Ne bih, ne bih uzeo iskreno. Ništa dobro. Bit ću ja tamo sa strane. E, gospod! Mi imamo prvu pomoć, znaš, došli... Ako se nešto desi... Ej, gospodine, koji ste vi račun da ja uplatim da gledam? O, ko je ove pustio dole? Majko moja. Nas dvojica smo došli ovdje da... Prole, ko je pustio ove? Reci. Ko je pustio ove dole? Poplatili ljudi i ušli. Aha, dobro, hajde. A ja sam ovdje vijek. Ajmo s. Daj mi račun sama. Ja ne, jesi učesnik? Ajmo, dvije i pol hiljade. Učestimo. Bolničar, kuda, kuda? Pa de, stani, kuku. Ja ne znam, zašto morate biti toliki klošar svi? Boga mi, Arane, de stani. Stvarno, ono, znači... Bigi, možeš li doći na trenutak, molim. 240 dan broj računa. Dobro. Da li vi želite da učestvujete... Po dvije i pol hiljade. Ja, dvije i pol hiljade. Dvije pi, dvije pi, dvije pi. Dvije pi loža je... Rec. Jel ti nije. Moj broj računa. Aco, gdje si, aco? Aj, ba druže, šta prijatelj ti te izra? Aco, evo ti ga. Aco, aco, aco! Druže, šta padaš? Hvala. Ovaj lud majke mi, čekaj. Pa ja sam došao da... Dođi vamo, Bigi. Evo, evo, tu sam, ajde. Ja isto. Dođi, ja ću vam, možete zašto napalje. Ova dvojica došli dobrovoljno da budu prva pomoć tu ako bude neko pao u nesvijest, Bigi. Da. Čuješ, Bigi? Čuo sam, čuo sam. Tako. Može i tako, ajde. Uf, pazi, jel to. Espresso. Ne, jučno. Šta ćete vi gledat ovdje na primove nečije, jel? Ovdje nije uopšte nikakav talent show, dole u podrumu je talent show. Ko streama, recite mi? Pa streama će televizija. Koja televizija? Ima više televizija prenosi, ima prva... Ima Nova će da prenosi RTS 1 i Pink. I Pink će prenositi. No ovdje nećete ništa vidjet. Malo mi je dole zagušljio, volio bih da prisutujem, ali nekako mi usko dole. Jebi ga. To nam je gradonačelnik dodelio. Pa bolje da ste ovdje organizovali, gdje ova zvijezda lupamo ovdje, da sjedimo svi. Ja sam kontao da će to ovdje biti, ali ono, bez uvrede, loša organizacija. Jest, jest. Vam, šta ću se dole gurat sa 50 ljudi? Pa jebi ga, dole imaš kameru, imaš sve, ovdje nema. Kad budu napravili novi prostor, ili ako mi budemo dobro prošli s ovim, uložit ćemo mi u prostor, nije to problem, ali ovo je prvi testni ovaj program. Nego Troki, kaš ti doći malo da pi rija buraz? Zašta? Pusti me testne probe. Zašta? Zašto ti trebaš doći? Evo ga odmah. Ne, ja sad se čuo, čekamo javnog tužioca za to. Kako si, dama, lafor meni neke probe. Da, da, da. Radi, a treba u policiju. Da. Ja se ovaj legalni poslom bavim. Šta se smiješ sad? To ja se legalni poslom bavim. Hajmo, Bučko. Jel ti došla žena? Sad će za ekip, evo minut, dvije. Aha, dobro, dobro. Jel problem to sačka, vrat? Ma nije, ma neće, mi još se krenuti. Ti će to plać, dobro.
Ovo, daj mi pare za tebe i nju, 5000 dolara i idi dole. Evo, sve neko ona dođe, brat, od nje je keš, nije u mene. Aha. Ne, ništa, ne šefca. Žena drži keš, standard. Nema, rođo, znaš kako je, ne vas ništa pričati. Ja ti me ne zajebavaš. Pa, zamjenić, ili možete sve nešto vam kažem, na samo? Može. Eto. Hoće ovi učestovat? Ima ti doli kukce, 15 dolara. Ne bi da plate. A on učestvuje, jel? Ne, oni bi da gledaju, ali ne žele da plati. Pa ovo svi bi da gledaju, jel? Niko ne izaučestvuje, najjači. Da, ovo je haos. Pa znači čim nema niko da učestvuje, šta imamo i gledat onda? Ima, ima učesnika, 5-6 učesnika. Ima 20 ljudi trenutno koji čekaju na show. Ovo je ništa ovdje. Ovo ti vojne ovdje pričke tamo, Bigi, kaži tamo gradonačelniku da objavi još, da će biti novčane nagrade za učestvuje. Aha. Alo, Polos. Jel ste učestnici, gledalci ili VIP gosti? Evo, mi ćemo gledat. U redu. Koji ti je broj računa? 200. Čekaj. 3000 za kada. Rana voda, da. Šta ima svega kod mene, jebote život. Kako mlaćenje para. Ne smaraj, genije. Kako mlaćenje para. Šta je mlačenje? Para, 2500. Tri. Bigi, odo ja da sredim ove rasporede ove ljudi. Da vidi ko će učestovat, nek se odvoje na jednu stranu. Te platili vi? Pa naravno da ja sam. Gledamo. Ajde, ti bi ovo bitan ga. Nije, Krista. Aha. Isti ste. Da, ovo je moj stream, znači ja streamam na ovom kanalu, a ne Nugato, još šta ja znam, neki drugi streamer, tako da ono. Šta ćeš ti da učestviš, šta ćeš ti da kažeš? What the fuck? Op, evo braće, polako. Jel vi učestvujete ili gledate samo? Mi bi da gledamo. 3000 broj računa, 247. Kako? 247 broj računa, 3000. A dobro, kad kreće to da mi ne blejimo ovdje? Šta? Kad kreće to tačno da mi dođemo na vrijeme? Pa eno, dole su ti svi, care. Aha, aj daj mi račun. 247. Da, nije je bolji do sada. Hajde, prođite, momci. Dobar dan. Evo ja moram platiti ulazi. Možemo? Da. Vraćamo se. Aha, ajde. 247. Nema. Koga se plaća? Tri, za tebe 5000. Dobra. Kako sad sam? 2, 4, 7. Jebote život. Evo da se nađe. Možeš i sad. Alo momci, vraćaj vam. Šta je? Alo, ulaz morate platiti. Ulaz. Da, jel vi učestvujete? Ti organizator, a? Da. Ti znaš da sam platila, vraćaj mi dole. Ko nije platio? Kome treba platiti, aj priči. Meni. Jel učestvujete ili... Ma gledamo. A gledate, broj računa 247. Koliko? 247, 3000. Hajde Ranko. Stani da... Hajde Ranko, plati kartu. Jesi ti platio, ti drugi, jesi? Eto, platit ću ja za njega. Hvala, hajde. Eto ti, Dobar dan. Evo, došli smo mi, ovo je što moje... Upadajte dole, nudite vino. Hajde, nudite vino. Hvala. Trolo, imaš ti šta za popit, jebote, presušću. Dole. Šta ste mi dao, trole? Dao sam ti kombi... Da li želite budete učesnik? Evo nas gore na ulazu, mi smo.
Nazad, nazad, nazad. 3000 se plaća. Ovaj 100% pjeva, ovaj 100% pjeva. 3000 se plaća ovaj. Vidjelo, vidjelo, vidjelo. Devito, Devito, Devito. Devito je tu. Ako je tako, ti učesnik. Nisam, nisam. A da. Mora neko da učestvuje. Nije neko učestvuje vam. Pa ima, ima što učestvuje, ali malo ljudi baš. Koliko je za nas trojicu ulaz? 9000. Aj, koji ste račun? 2, 4, 7. Ili koji, 200 već. Neka, platim. Talan čao, talan čao. Neka, neka. Prođem da, odmah. Prođi odmah, ajde, nema šta plaćati. Jesi platio? Jesam, jesam, ne jesam. Kuda sad obet? Jel učestvuješ ili... Mogu sam ja učestvovati, imam jedan trik. Pa dobro, ću. Ajde ako se odlučiš. Sva neć, ajde. Ajde, šta fali jebote, ono. Dobre su pare u pitanju, bez jebance. Ma ne znam kakva mi je konkurencija, to je problem. Pa dobro. Jer u mom triku moram napost grad. Pa mi smo morali lasi pasati. Aha, aha. Rec. Ja, brate, vi složa. A, sa strane tamo. Ko je mala strane? Pa, ima ih milion šucama, mlacimo pare. Ja joj uvijestu, Vigi. Vigi. Nema mi plože, Vigi. Sam se sredio, ima da vratiš ti 80-ka, ne bude li dobro. A da vidi koliko ljudi dole, nudite im. Ma što je dole ljudi? Kad će početi to? A evo, ima ih još, ima ih još. Moći će pit, jelen pivo. Drugo mesto, imam jedno. Prvo i drugo mesto će biti nagrađeno. Slušaj. Karta za gledalci jeste 3000, a VIP loža gdje će dobiti jedno mesto. Znaš je moj trik, ono, boksi. Puna VIP loža. Puna je VIP loža. Puna. VIP loža je 7000, a obično... Slušaj. Ne pušaj slobek sa to. Hoćemo. Kad bi ja imao te pare. Koji se račun? 200. Jel ima učesnika ovdje? Hoće neko učestvovati u talent show? Prva nagrada je 100000. Ja bi, ali nemam pare. 100000 je prvo mesto. Ne mogu da plesat, jebem li. Pa eto, pa probaj, šta znaš, možda budeš... Neću balanje. Hajde, prijavio sam da se VIP loža. Ajde, ajde. Čiji se dole. Desno iza Dave će VIP loža. Uđi. Piki. Molim. Piki. Gosta, nema liko dole od security. Ti učestvo. Šta? Pa ja sam ovdje žiri. Ma tu u zelo niš normalno. Biće opasno. Pa bilo bi namješteno ako hoćeš da učestvuješ. Bez zajebanci. Kako god, svi ćemo da glasamo, evo. Da. Ja, gde je ovdje? Jel može ovdje suđi da se gleda? Ne može, može, a? Dole se gleda. Dole. Ali broj računa 247, ovaj, ulaznica je 3000 dolara. 3000 dolara ulaznice. Da. Samo čekaj da nazovem da mi neko nešto prebacilo ove. Samo mene. Biggie, možeš samo sekundu. Gdje su oni? Biggie, zovete. Vidim. Jel došla žena? Evo nije da ne jebova. A, moram neko da nazove. Ma daj, bilo Biggie. Koliko. Molim. Biggie! Kaž? Ajde, dođu vam. Jel mi možeš objasniti? Otprilike ukratko, samo ukratko, baš ono ukratko. Je sad došao sebe, ono, jesi full sad tu? Pa nisam došao sad sebi, sad sam tek došao tu. Pa da. Sad je tek prestalo svirat, sad ništa, sam tu. Ništa, sljedeći put uđi u grad kad prestane svirat. Ovaj, ma vidi, pravimo talent show, dole ljudi nam pokazuju trikove, šta ja znam, pjevanje, vicevi, ne znam nija, ko bude najjači gradonačelnik daje 100000. Vidi, možeš i ti učestovati, a možeš biti žiri, ono, mi smo te uzeli za žiri tu, ako hoćeš da budeš s nama. Da, znam, rekao mi je to. A možeš ispričati onaj vic, dobar, ona je soba puna mrova i pobijet ćeš 100%, ja ću na mjestice. Ja ne pričam viceve, ja sam u žiriju. Pa dobro, onda eto, bit ćeš s nama u žiriju. Uglavnom... Dobro, i kak idu ocjenjivanja od 5 do 10, 1 do 10? Pa ono, ima x, ono, udari štaster, x, ono, pada odmah. Razumiješ? Može, ide dalje. Može. Ali vidi, ja to sve organizujem, ljudi su glupko kurac, svi dolaze da gledaju, šta ćete gledat? Neće niko da se prijavi da... A to je i glupo da mogu tu gledat, dole, da. Jer je mala prostorija, bit će pun kurac ljudi. Da. Jebi ga. E, jeste pla... Koliko ima prijavljeni? Eko me zove se. Halo? Ko me zove to? Mini Makedonac, Mini Makedonac. Aha. Rekao mi je šef da ti kažem da pošto vi sad nema puno pare toga neće niko doći, ali ćemo ti sve jedno uletiti, jebi ga. Uletit ćemo ti mi ono. Pa ulete, jebi ga, hajde. Dođi se.
Debeli, ja vam oba. Dođite, dođite. Priča na telefon, samo malo. Ne možemo doći, ne možemo doći. Ajde. Tako ćeš ti moći promovirati jer nema mi ljudi sad. A, okej, okej, uradit ću ja to za vas, ajde. Mi će putiti kad napraviš to neku frku dođu u hoteli, to je to. Važi, eto, važi, pošteno. Pošteno, eto. Mrtvi, fuck. Sada ima pun kura sudi dole. Načelnik. Evo sad će ga još. Ima previše ljudi dole, neće moći pričati nema mesta, tih ljudi. Ma, morate da čute. Moraju svi pa, da čute, tu nema da, šta. Jel imate neki security, ako neko bude se pravio glavu? Imam ja C4, već spremno sve u džep. Dobro, ja sam spreman, momci. Da, vidim. E, teo sam da pitam, jel mogu nešto kješiti? A spreman nešto sam ovako, buraz fizički, psihički, nema veze. Ako može, imam 1300 i imam repair kit. Ja sam inače mehaničar, ako nije problem. E, ljubite, brate, evo ovako. Sa leve strane ćeš da vidiš mjesto za gledalce. E, evo ti dva i evo ti u kešu. Ne javlja se gradonačelnik. Eto ga. Šta mišljel, to Bigi, da počinjemo mi polako. E, izvolite. Ne znam kom bi se šta dao. Je li Bigi, šta mišljel, to? Pa evo sam da dođe ovaj gradonačelnik. Ajde. Bonzor jebi ga glavni. Jebaću ga u usta ako ne dođe frajer. Jel ovdje neko security od vas? Da, mi smo security, što? Koliko treba? 3000 da se da? 3000 da. Kume, mnogo je. Nema. Ajde pa, kume, 240 da nećeš. Nećeš propast za te pare. 10.000 imam na računu. Ha? 10.000 imam na računu, gospodine. Pa dobro, 3000 je taman da se nagledaš. Možete vas dvoje popust? Može 4000, eto, da vas dvojica. Može. Koji si dobro? Hvala tebi. Ajde, prođite dole, momci. Jel učestvujete ili samo gledate? Gledamo. A ništa onda, eto. E, hvala puno. O, evo ga, stiže gradonačelnik, hvala Bogu, ono, samo da vidim gdje je Trošić. Tebe slučajno zovem. Dobro. Da se gore gleda ili dole? Dole. E, stigo je gradonačelnik. E, Bigi! Stigo je gradonačelnik. Šta? Stigo je gradonačelnik, evo ga, pored mene gore. Dobro, ajde, ja pravila da ovdje kažem prvo. Aha, okej. Ajmo, gradonačelnik će dola. Samo što ti reći, kidnapu, ili me neko ja ću pomoći? Neće, imam ja C4 već kod sebe. ovam. Može novine, gospodine, za vas odmah na početku. Moje, pa ti znaš da sam ja baš za drugače. Ćao, gradonačelniče. Vidim ove klovnove preko puta. Baba, ispaš još iz tebe. Evo, slovi klovnove ljubiće. Padavičari. E ovako, ljudi. Molim za trenutak tišine. Ajde ovaj malo. To je najbolje trenutak, tako. Samo malo tiše, malo tiše. Tiše malo. Dobar dan, ljudi, dobrodošli u prvi talent show Grada Revolucije. Glavni sponsor ovog showa jeste konjska krv. Ili ti najbolje vino koje trenutno imamo u gradu vinariji. Tu imate par konobara, moći ćete da kupite par litara najskupljeg ili nekog drugog vina, dobre berbe. Koje godine beše? 64. E, 89. Drugi glavni sponsor ili ti organizator sa nama ovog talent showa jeste naš gradonačelnik i Vlada. Prvo i drugo mesto bit će novčano nagrađeni. Prvo mesto će nositi nagradu od 100.000 dolara, a drugo mesto će nositi nagradu od 50.000 dolara. Može samo bez komentara. Da, može li jedan aplauz za gradonačelnika? Ne može. E ovako, slušajte me. Znači, vi koji ste platili kartu za gledanje ili VIP ložu, ako ste se predomestili kada ste čuli koja je nagrada u pitanju, možete da učestvujete. Ja bih vas zamolio tako svi da se poređete, jedan iza drugog ko su učesnici i gledalci. Mi ćemo polako da sednemo za 100 žirija i rećemo vam kad krećemo. Evo, sam da još nešto kažem. Znači, šta nam možete pokazati? Evo, nebitno, ono, ispričate nam neki vic, otpjevate neku pjesmu, nešto šta god da vam padne na pamet, ono... Mogu ja da trkam. Šta, možeš da trkaš, jel? Ma može bilo šta. Krinđa u drugoj prostoriji. Eto. Mislim da možemo krinca eventom.
Ajde lagano. E, tebi nešto nije jasno, ti stvarno želiš da gledaš štapulju. Evo, ko? Tiše onda, znači zamolio bih vas za tišinu kad imamo na, ovaj kandidata. Da. Ajmo prijatelju, Hugo, idemo na, za sto žirija. Ekzederu pičko. Konobari, poslužite vino. Konobari. Poslužite, konobari, poslužite vino našim gledalcima. Poslužite. Ajde, ko će prvi na bin? Evo ovako ljudi, ko bi prvi započeo show da razbije tremu drugima? Evo, vama, gospoda, ko je siguran u sebe? Ako može ovaj uklonovski naočar, ovaj ljubičasti. Ajde, mi ćemo prvi, nije tako. Treba vama vino neko. Radit ćemo prvi, ja i baba. Aha, vi ćete prvi. Ne znam ko je. Evo, imamo prve kandidate. Pozdrav, kako ste nam? Pozdrav, dobro. Samo može tišina, ovi ostali, ovi divni. Tiho ostali, gledajte, samo uživajte. Tiho, tiho. Očima ga davo, drago mi. Godina. Odakle dolazite? Dolazim iz Međugorja. Iz Međugorja? Ja, Međugorja. Da. Onda odmah pored Gladnog polja. Vid koja slučajnost, ja iz Međunožja, ti iz Međugorja. Wow. Da. Zamolio bih vas malo za ozbiljnost, kolega. Recite mi, koji je vaš talent? Ja imam jedan mađončarski trik, baba ima mađončarski trik, imamo duet pjevanje. Mm-hmm. U redu. Da, da, volite, gospođo. Ja sam baba, tako mi zovu, inače zovem Su. Ja sam mađončarske, 2020 godina, i vas brojim. Ja mogu neko pozdraviti u kameru? Možeš. Gospodine, treba neko pričati s vas. Pupu, čao pupa! Aha, pupa! Ćao, baba! I to je to. Evo, odlično. Baba, gospođo, baba, morat ćete malo glasnije samo na priču, tako nije problem. Ja sad glasnije pričam. To. Tako, odlično. U redu, možete samo da utišamo publiku. Gospodo, zamolio bih za malo tišine, imamo prve kandidate. Nemojte biti. Uzmite svoja mjesta, uzmite kokice, nemojte da pušte cigareštine jer nije dozvoljeno pušenje. Osim ako vam ne smeta volan, hvala. Ja se ispričavam, gospodine, ovoga, gdje stoje ovi... Kandidati tamo s one strane. U radu. Prvo ovaj glupi. Ćao, Meri. Tišina, tišina. E, možemo li početi? Da, možete. Evo. Da li imam nešto u rukama? Nemaš ništa. Nema. Zamolio bi momka u žutoj majici, onaj... Da broji od 3 do 0. 3, 2, 1, 0. BAM! Opa! Opa! Svaka čast! Aplauz publika. 2 do 0. Bravo. Aplauz publika, molim vas za ovaj trik. Bravo, baba. 2, 1, 0. BAM! Ovo je još aplauz, bolje. Aplauz. Aplauz. Što se mojih trikova tiče, imamo svaki još jedan da. Babin. Ajde. Ali moramo malo otići vamo. Aha. Puti odmah iza. Treba li neko vino ovdje? Tiše malo. Kasnije, pozužujte vino. Treba kutija jedna u sredini da se popne neko. Zamolio bih te samo ajde, da budeš pravi. Tiši. Možemo početi, možemo? Naravno. Bezda za kerove, a vam. Nije potrebno da vam ništa pričam, sve ćete sami vidjeti koliko je ovo dobro. Zamolio bih samo za potpunu tišinu, da se možemo... Tiše! Opa! Samo malo! Ovo je baba Dini. I danas vam nešto. Prte vamo iza vas. Prvo pa muško. Svaka čast, veliki. Ne, idete dalje, definitivno.
A će još biti ono da mi moramo kao borca? Ali imate taj neki duet što ste rekli. Neće to. Ako ima još tačaka da ja bi mi to ostavilo na zasljedeći. U redu, onda ćemo da vidimo za drugi krug ako bude bilo drugog. Ako bude bio potreban drugi krug. Vrate se tamo. Ako bude bio potreban, hajde. Od nas imate da. Hvala. Jednoglasno da. Troje da. Veliki respekt za vas. Veliki respekt za vas, Bonanza, i za vas, gospodine Brugi. Bravo, bravo, svakako. Bravo, bravo, bravo. Trenutno ste, gospodo moja, gledali nastup. Da. Gospodo, trenutno ste gledali nastup Noćima ga Davo i babe zvanog Zoran Čmar. Zamolio bih sljedećeg kandidata da istupi. Opa! Ko ti to plaći, jel? Ma svejedno, svejedno, ajde. Jedan samo, kandidat. Ajde. Moja će biti brza, moja će. Aha. Sam polako. Ja mislim da znam o čemu se radi. Ja sam Karo, gdje stigo. Odakle nam dolazite? Recite nam koliko imate godina, odakle nam dolazite, čime se bavite? 23 godine dolazim iz Tuzle. Opa, moj grad Tuzla, najsnaši. Koje vaše zanimanje? Ma ništa, onako, klošarim. Klošariš, zanimljivo zanimanje, jako je zanimljivo. Jeste. Provim po kontejnerima. Evo ga, i moj prijatelj, ovaj Hugo Bonanza, i on se isto bavio sa tim, tako da nije to nikakva sramota. Nije to nikakva sramota. Evo, ako za ovaj moj trik, malo ću duže ponovo se vratit, ali vratit ću se. Dobro. Aha, ali vrijedi. Šta je vaš trik? Opišite nam malo trik. Pa dobro, molim da smanjite mu. Reci mi samo šta je vaš trik. Od mene će ostati samo kutija. U redu, i nakon to, dobro, u redu, nastavite. Mislim da mi je poznat ovaj jako poznat trik, ali... Kako se on zove? Kako se on zove? Zaboravio sam. Karol, da je stigo. Karol, to. Šta babo, ovo je već viđen trik, babo, koncentracija na maks, znači, u pitanje. Opa, aplauz. Aplauz. Aplauz za ovo. Karo, gdje je stigo, bravo, svaka bravo. Čast. Bravo. Karo, gdje je stigo. Hoće li on sad izaći iz kutije ili... Neće. Tišina. Ja mora biti stvarno neko tako retardiran. Tišina ljudi. Ode. Možda mu treba vremena da se vrati. Nije baš onaj fin onaj istrenirao trik. Čekajte da vidimo da li je tu, da kucnemo malo. FBI open up, ništa. Dobro, čekamo. Ček, tiše. Možda se zaglavio. Sad ćemo da vidimo. Mislim... Otvaram tike žalta! Tanko, već viđeno, ali dobro. Ajde, nek ima buda pa se vrati. Sačekat ćemo još malo. Molimo, bez komentiranja. Sa strane, da. Možemo me dati nagradu ako pobedi ovaj. Možda bi trebalo zamoliti security-a da provjeri da li je sve u redu sa gospodinom. Evo ja ću. Pogledaj da li je u kutiji još uvijek. Da nije ovo fail možda neki. Nije, vratit će se on. Opa! Ko je ovo? Ja bih rekao da ga nema. Nema nikoga. Ništa, ovo je fail. Ovaj kandidat je neuspješno izvao svoj trik, možda i nije, možda je sve ovo neka... Vaš komentar, Hugo Bonanza. Pa ja isto mislim da ovo nije baš prošlo kako treba. Amaterski je odrađeno, nije se spremao kako treba. Da, i od mene jedno veliko ne. U stvari ja ću mu dam da, neću da budem taj koji će da mu okrene leđa. Imalo je potencijala u startu, ali mislim da se nije baš završilo kako treba. Koji Bonanza uvijek, ima potencijala na početku, ali na kraju kurčina. Upravo tako, a mislim da će moj odgovor biti, to jest, a mislim da je moje ne. Ja mu dajem da. Ništa, ja sam dao ne. Šta? Zato što eto, ne znamo šta je s čovjekom, ne stoje, da li će se vrat. Čovjek možda je umro. Možda i nije. Možda je umro, možda je na onom svijetu. Ima ga, nema ga. Ko je sljedeći kandidat? Zamolili bi sljedećeg kandidata da priđe. Ajmo, crna dukserica. E, može li se pjevati? Prvo se predstavite lijepo, gospodine. Evako, sa akim kruškom. Dobro. Odakle dolazite, koliko godina imate, čime se bavite? 25 godina dolazim iz ovoga Travnika i rovim po kontejnerima. Baš lijepo. Recite nam šta će biti vaš
repertoara večeras, sad će nam pokazati koja je vaša tačka. Pjevanje. U redu, može... zauzmite vaše mjesto iza kutije, imate onda označeno samo malo. Zamolio bih vas tu da stanete. Matrica misliš? Da, matrica. Koja matrica treba? Jaša Rahmedovski, venčajte me sa njenom lepotu. Ne smiješ to. Zašto? Nemamo autorska prava, ja mislim, na tu pesmu. Da, ništa. Ja mislim da ja ne možemo. Ali pevajte a kapelu, na suvo. A kapela? Ne može. Imate čak ono i više šanse ako pjevate bez matrice, bit će... Veliki plus. Da. Mogu sam. Ajde, probaj. Mi bi vam preporučili da možda ipak probate, da. Sad samo stroga tišina, hvala. Možete malo samo iza se pomaknuti. E, u redu je tako. Malo još priđite bliže nama da vas bolje čujemo. Biće cringe 100%. Sačekajte. Samo vi polako. Trema u pitanju, ljudi, trema u pitanju. Hej, sudbino, znaš li šta mi radi? Tiše, ne, nastavite slobodno, nema veze ako nas smete, to je ipak da. Nemojte. Tiše, ko se bude, tiše. Ovo je ipak i ja imam talent, možda su vi. Žuti trole, pjevali. Nešto drugo. Nisam valjda s tobom venčan ti. Nasledite. Venčajte me sa njenom lepotom. Venčajte me sa njenim životom. Spremno. Nastavite. Publika tiho. Tiši publika. Venčajte me sa njenom lepotom. Venčajte me sa njenim životom. Spreman Bogu da se predam. Ja je nikom ne dam. Aplauz za hrabrost. Aplauz za hrabrost. Ovo je za muda. Jedan veliki aplauz. Veliki aplauz za hrabrost. Od mene imate jedno veliko da, gospodine. I od mene isto veliko da. Hvala. Ja, nažalost, ne mogu vam da, pošto mi se nisu nešto svidjeli vaši glasovni vokali, ali svaka čast za hrabrost. Trilar nije bio baš najbolji. Ali ide dalje. Idete dalje. Zamolio bih sljedećeg kandidata da pristupi. Dobar dan. Da, nema veze za jebance. Pričajte glasnije. Dobro. Recite mi vaše ime i prezime, koliko godina imate, odakle nam dolazite i šta ćete raditi večeras? Moje ime je Zoran Madić, dolazim iz Pirota, imam 50 godina i pjevat ću pjesmu mog sina. Mihajlo, volim te. Tu obava. U redu. Možete započeti. Hoćete da pustim matricu iza ili da pjevam na suho, kako god hoćete. Mislim da bi ovdje možda bi mogla matrica. Ja mislim da bi mogla matrica. Ja bi mogla matrica. Pošto mi je jako... Onda ću pustiti ja. Pa evo, ako vam nije problem, da ja se obratim mom sinu. Sine, tata, ponosan na tebe. Svaka ti čast. Ponosan sam na tvoju karijeru. Idemo. Ha. Aha. Idemo. Svaki dan vode. Jo, idemo, u pravu si, ti to znala si, nisam te znala piti, u pravu si, ti to znala si, jednog dana ću te za sve pitati, kada budem došao tebi u grad, naćeš koliki sam gad, i reći ćeš mi jednu stvar, ti si toliki perver znak, u pravu si, ti to znala si, jednog dana ću te znao lapiti, u pravu si, ti to znala si, nisam te za sve pitati, kad budi u pravu si, ti to znala si, ajmo, pjevajte sa
mnom, ajmo! Upravu si, upravu si, ti to znaš, upadam u klub, upadam u klub, šta se dešava? Za svoju ljubat, kada budem došao tebi u grad. Ajmo, da sam... Dobro je, dobro je, dosta. Sine, volim te, sine, mislim da tebe, sine! Dosta, gospodine. Odlično, odlično. Trole, vaš komentar. Moj komentar, podržavam ovu novu vrstu muzike, novokomponovanu, tako da od mene hvala. Ima jedno da. Hvala. Samo, mogo je to malo bolje, malo sa više energije, sa nekim pokretom. Ja se pročavam. Zorane. Jel znate neki narodnjak možda da otpjevate? Kako ne? Neki narodnjak, da budem i još baš potvrdan odgovor, baš da vidim koja, da li ste za dalje. Koja vam je draga? Pa neki narodnjak, nešto ne, jako. U vašem izboru. Pa ima jedna matična ploča. Možda ako znate onu od Slobe Radanovića, ako neko pita. To mi je jako draga pjesma, samo da se nađem tekst. Može. Evo samo sekunda. To mi je jako draga pjesma. Da bi vas mogao kolega zamoliti za jedan hamburger. Naravno. Evo. I možda neku bacu vode, jer sam ovo se stalo popio. Recite vi kad ste spremni, pa ja krećem. Nemam ni ja. Aha. Pa evo što se mene tiče, možete krenuti. Možete. Ne gledaj u njenom pravcu, druže moj, ne gledaj, obori pogled sad na sto, ne gledaj, eksiraj piće, idemo, ne gledaj da ne bi sve se videlo. Ako neko pita šta je meni Mary Jane, reći ću mu ništa, onako bez pardona, ni slagati neću, tuđa je zar ne, meni nije ništa, al Mary Jane mom si srcu sve. Od mene jedno veliko da. Ja sam evo pustio sam suzu. Od mene jedno veliko da. Ja sam morao sam pustiti suzu jednu, ovo je jako... Jako mi dirnula ova pjesma, da, prije svega romantično, jako. Da. Apsolutno, da. Svaka čast. Od mene je sad jedno da. Hvala vam ljudi puno. Rasplakali ste me? Ne, nemojte plaćati. Nemoj. Obezbeđenje, molim vas, donesite vodu i šećer, gospodinu. Hvala vam puno. Aplauz. Aplauz, molim, jedan veliki aplauz, gledalci. Niko neće. Pozdrav da ima. E, gazda, da čujemo tebe. Pozdrav. Ime mi je Stor Johnson, dolazim iz Brazila, ovdje sam, brate, nastanjen. Baću neki freestyle za ekipu i braću. Može, ili ide neka matrica u svoj... Ide, sobi sve to drži. Beži bre, budalo, da ne moj da ti šutiram. Sobi, pusti to. Opa, Sobi radi traku. Tiho. Tišina, mali. Alo, mir tamo. Gazda lud. Vidite bre, ovdje sada kokolica. Gledaj sada kako se prži žica. Ubrzo ima podalu. Znate, brate, da akcijemo podalu, ali tu smo noću. Radi, brate, šta ko hoću. Gledam ovo, brate, imam neku voćku. Ima ekipe, svi su ludi. Wow. Svako razu gubi i bacam freestyle za braću što su pali. Ajde sada da get stara pali, neću da žalim i roka samo trake. Wow, svi me ovdje prate i znate da sam, brate, najtvrđi do sadnjeg dana. Wow, brate, poštovanje za Marzeljana. Opa. Svaka čast. Aplauz. Ovo je jedan veliki aplauz. Pitanje pre nego što donesemo odluku. Da li ste možda spremili još nešto ako biste prošli u drugi krug? Respekt. Dobro. Okej, ajmo da počnemo sa Bigijeve strane. Bigi, tvoj komentar. Moj komentar, ovo je stvarno next level. Svaka čast. Od mene jedno veliko da, veliko da. U redu, Hugo komentar ćemo da preskočim jer je pijan. Također jedno veliko da. Hvala. I od mene imaš također jedno veliko da. Ajmo sljedeći. Ko je sljedeći kandidat?
Bro, pokinu. Poželu on glumi retarda. Izgleda da ne. Ovaj, ovako, slušajte me. Čekaj, čekaj. Uzet ćemo jednu kratku pauzu, idemo na reklame. Vi ljudi, poslužite se, imate jedno dobro vino od našeg glavnog sponzora, ovaj, Konjska krv, najbolja vinarija u gradu. Jedite nešto, popijte nešto, idemo na kratke reklame da žiri uzme pauzu, pa se vidimo za nekih 2 minuta. Prijetno. E, ali, a mogu neko još ovako da ispriča? Da ispriča, ne znam, mogli su još nešto? Ajde, ajmo nas dvojica, ajmo nas dvojica, nas samo. Ajde vamo, ajde vamo. Ostaću vrlo, sam sebi obećao i zato... Napolje, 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 napolje. Ne može, ovo je ludnita sad. Ništa mi ne glumimo. Došla glavna zvijezda, Aluk. Richarde, mora... Aksender, šta ćemo? Ajde vamo, Trošiću. Ajde vamo, vamo dođi. Mi ništa nismo zaradili. Šta ste mislili? Ne, sad će doći ovaj. Vid, moramo nagovoriti ljude da ispričaju neki još vid za jebancija, ba ja sam rekao, znao sam ja šta će biti ovdje. Imamo još drugi krug, jebi ga. Da, ima drugi krug. Do finala i sad. Ne, sad idemo reklame, sad reći ćemo, vid oni žena tam što pričaju ovaj. Hajde, na... Ćao ljepotice, kako ste? Nekako. Super smo, evo. Šta radite tu? Ništa, gledamo nastup. Jel imate neki vic da ispričate vi? Možda preko veze ćemo dati da pobijedite, bez jebancije. Samo neki vic. Ma ne. Neki... Mi gledamo samo. Da. O, gdje si ti, Helena, sreća moja? Gdje si, Helena, ljubavi moja? Hajde, dođite ovam da vidimo šta ćemo. Šta hajde vamo, molim te, Trokić. Troks. Big iz. Evo, tu sam. Šta ćemo mi s ovima? Pa, prijatelji, ovi što su platili sponzorstvo za vino su besi, znači nisu prodali ni jednu. Pa šta moramo sam mislim? Da dali su mi 5 boca, moramo da prodamo ovo vino. Znači ovih 5 boca moramo prodamo... A nisu platili, 25-30 hiljada su platili, ali mi moramo prodamo ovih 5 boca, po 5 hiljada jednu. Vidi, šta ćemo za drugi krug? Jebeš boce sad. Slušaj, našta je fora da mi... Ko je vama favorit sad uopće? Imate li nekog favorita? Dobar je i ovaj... Zoran i ovaj gazda je dobar. Pa dobar i ovaj akapelu što je pevao, majke. I onaj što ga nam uda uzeo. Dobar je, ali on mi nije nešto baš buraz, ono naš. Dobro, ali opet naš, nije zanimljiv. Dok su baba i ovaj bili dobri, ovaj freestyle što je bacom je bio jeben. Da. I ovaj što je od Zokija pjesmu pjevao mi isto bio top. Malo cringe što je pjevao pjesmu. Malo, ali dobro, pazi, ovaj i baba i muki su dobri, ne znam, znaš što je meni krivo? Nema još kandidata, imaju tremu ljudi. Hoćete mi možda da izvedemo isto neki, ne znam ja... Pijan. Pa dobro, ti ispijan. Vidi, pa neka mi ispričaju neki vic zajeban, razumiješ, ne znam. Daj, vic neki nije loš. Pa da. Hajmo da vidimo, recimo sad, da vidimo... Slušaj, ovo vino mora prodamo. Ajde sad ovako, Bigi, predstavi vino, ti dole ili ti Hugo, predstavi malo vino. Jebote, vino, daj mi vode, ono, pašću u nesvijest ovdje. Nemam. Joj. Ajmo polako dole, ajde. Ajmo. Kak ću predstaviti vino, kog boli kurac za vino, nemoj me jeba. Konjska krv. Ajde, Hugo. Ta-ta-ta-tira! Evo mene. Evo ovoga. Ali nisi prošao dalje, jebi ga. Ma nema veze. Ali dobar. Došao se sprdama, ali dobar. Jebi ga, bila granica, šta ću. Joj, kako je zajebancija sve. Da. Malo sam omašio za kasnije, ali nema već. Ja sam vama dao 10. Dao ste mi za vino, jel? Što za vino? Šta ste mi dali 10.000? Da, 80. Da, pa znam, jebi ga. Ali, šta jebi ga, pa vratite me, vidim da ne ništa ne vizara. A šta bi ja sad tu, vaše, vi ste glavni sponsor, mi vam... Vidim, lijepo ste sponsor, niko nije ništa kupio. Probat ćemo ponovo. Dokle ste? Nema, probat ćemo ponovo. Ajde, dajte mi imena. Pošalji boj. E, noći, dođi vamo, trebaš mi noći. E, rec. Crvena. Pomašli ste sa Radićem. Radić nije bio tu. Mislim, nije sad tu. Ajmo na svoja mjesta, gledalci, reklame su prošle. Ja vam sad ću te privesti. Sad ću te privesti. Zašto? Pardon. Ne znam o čem vi pričate, zašto?
Šta je bilo? Alo, alo, alo. Ajde. Reklame su, reklame su prošle, molim vas, na vaša mjesta. Gdje staju ovi novi? Evo ovako, neko od učesnika, da li ima neko još možda nam ispriča neki zajeban vic? Evo Samant. Imam pitanje ovdje, jel' postoji neki DJ koji je dobar? Ja sam dobar DJ. Možemo, možemo. Nemoj da si budalio slučaj, da budali bi pala kapam na konju. DJ, ti si DJ. E, da čujem kako, ajde, znači, na naš koja matrica mora? A priznam to ova. A nije, znači kako zove ta, kako zove beš ta matrica? Nije, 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 sad si kažem, ovaj, a u što mi stava mozak. Znam šta ću se... Matricu, Matan Joy, pusti da vidimo. Oho. Oho, oho. Ranko, dođe pa kažeš ja tek, Ranko. Prosto ustavim. Ali ja sam zaboravio tekst. Mask off, mask off. Bolje da pustiš pjesmu u pozadnim, blago i mi da samo ono... Misliš, preko toga. No, bolje na Matricu, bolje na Matricu. Ma nije bolje preko toga. Bolje, bolje Matra, bolje Matra, bolje Matra. Ajde, ajde, ajde vi, ajde vi. Mask off, mask off. Mask off, bravo. Future. Ajde, jebe. Alo, bre, smije. Jesi rao? Bravo, hvala ti. Da ne moram sada rati. Loše čuje, baba to bolje pušta. Loše, loše, loše. Hoćeš da ti jasno. Kako se zove da ne čujete se? A loše se čuje matrica. Baba, pustaj matricu. Zamolio bih vas svi da stanete na svoja mesta. Pre početka drugog kruga, sem babe i Huga. Hugo ima da vam predstavi nešto ovdje. Ja bih vam htio predstaviti... Samo sekunda, svi na svoje mjesta, zamolio bih. Ne daj. Vino reklamira. Sad ćemo s vama prvi krug, stanite tamo s leve strane. Gasi, gasi, gasi. Samantu moram da gledam. Htio bih vam predstaviti vino pod nazivom... Ti, samo sekunda, Hugo, samo sekunda, Hugo. Tišina! Samo malo da prođe. Alo, hoćeš te napolje vi? Hoćeš na glavatke ili gledajte šta kokice da ti pukne glava? Tišina. Aj, lađe žao, jeli čuveni dijant. Zamolio bih vas za tišinu, minut čutanja, Hugo hoće da nam predstavi naš proizvod. Htio bih vam predstaviti vino koje se zove konjska krv. Grože, znači, konjska krv je vinska sorta. Groža podrijetlom je s područja Srednje Europe. Okus vina je veoma ugodan, lagane arome sa izraženom kiselinom. Svakako bi vas zamolio da probate vino i da nam javite vaše dojmove. I to je to, evo. Možete vino kupiti. Vino možete kupiti kod konobara koji drže vinariju. Jeste malo skupljali, verujte mi, ako ste planirali da izvedete neku malu na dejt ili odete na porodičnu večeru, baš je lepo vam da vam legne. Moja čista preporuka. Da, baš je ono opuštajuće, stvarno. Jebem mamu koliko je dobra, a? Da. Hajmo idemo mi na naša mjesta. Da li, ko su novi kandidati koji su došli? Može, može za Jašara 20k. Ja. Sveki sluša sam malo. Dobro, još. I Richard. E, dobro. No. Baba. Poslije ćemo baba to. Da vidimo ajde, ajde, ajde. Ajde. Pusti tako. Pojači malo. Ne možemo ni full text tako. Da se ne blamira. Da. Pa to. Mutan joint. Mutan joint. To je to, baba. To je to. Dobar. Mutan joint. E, policija, imate joint za mene, molim vas. Imam ja, nije problem. Ja znam da me uvijek. Ajmo, ko je sljedeći kandidat? Zamolio bih sljedećeg kandidata da istupi na scenu. Ej, ispušam. Ajde vas dvoje na scenu. Fuck. Ajde ponovo. Aj meni znam ti imaš uvijek kod sebi drugu, ajde. Dođi vam baba. Tam drugu. Dođi baba. Ej, just seven, da šta ima? Gdje ova Samanta? Ako bilo ne, let. Vidi ženu, ajde. Ajde, tebe ženo čekamo. Misliš u duet? Izvolite. Dobar dan, dobrošli. Vaše imena, odakle dolazite, koliko imate godine i šta ćete nam pokazati večeras? Pozdrav svima, ja dolazim iz Austrije, ja sam Richard Krahen, zvan Richi, pustavam ga svima s Pići, prvi austrijski gejčić i dolazim iz Beča. U redu, ko je dano pod vas? Samanta Krafna, prije svega humanitarac, sestra Richarda Krahena, prvog austrijskog geja. U redu, šta ćete nam večeras predstaviti?
A imamo tri točke. Prva točka, Ričeva palica. Ričeva, šta je Ričeva palica? Vi morate vidjeti, hoće vam sad razvaliti ovaj stol. Vidite, ovo je moj talent, znate. Ja mogu udariti koliko god jako želim i meni neće ništa biti, znate. Eto, slušajte sada. Op! Eto, vidite. Ja ništa, dečki, ne osjetim. A vidite, pardon, samo malo. Jače, jače. O. Meni ovo nije nešto previše. Ima jedan, tri, ovo je prva točka, prva. O. Dobro, dobro. E. Ovo bježa stanijem, tuđe sam vidio. Što sada, što, koju ćemo sada? Ajmo drugu tačku. Ono šta ti stane, znaš. Ono šta ti stane. Njemu sve stane u guzicu, a ništa ne osjeti. Kreni. Na guzi se. Evo murke. Evo murke, sam sam. Nemoj to. Hugo, kako možeš da gledaš ovo? Hugo, Hugo jebo, kako gledaš ovo? Kvalifikaciju, alo. Nećemo gledati treću tačku. I još treća točka. Ne znam da li smo spremni za treću tačku. Skini se, Riči, da vidi svi tvoje tijelo. Tobe, jarabi, šta je ovo? Idemo. Bože srce. Daleko bilo. Daleko bilo. Eto. Iskreno bolje je bilo. Iskreno. Op, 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 op. Dosta. Ja mislim da je dosta za večerac. Tri, ne. Dosta. Troki. Budite si, molim vas, obezbeđenje, molim vas. Mi smo za sve talentovani. Ari jebe ti boga! Obezbeđenje, molim vas. Gosti. Molim vas. Obezbeđenje, obezbeđenje, molim vas. Molimo da krapa. Hvala. Krapna! A gdje ćeš tebe, ti malu pičku! Dobra bre. Molimo da se izbaci ovaj retardus. Molim vas. Ovaj, zamolio bih sljedećeg kandidata. Čekaj, trošit ću vaš komentar. Ne, jedno veliko ne, nemamo šta da komentarišim ovdje. Meni ja. Se isto ova priredba nije baš pretjerano svidjela. Ni meni. Isto, ja ovo ne mogu nikako da podržim. Ovo guranje šake u analni otvor je... Wow, fuj. Da. Dobro. Ne. Ne, veliko ne. Sljedeći kandidat, izvolite. Evo ja. I ja sam se već predstavio, ja sam pjevu ovaj. Dobro. A ne, nije ovo drugi, ovo nije drugi krug. Jel imamo kandidata za još jednog, za prvi krug, mislim da mi se javio tu jedan. Ima neko još. Aha, vi, dobro. Čekajde, prvo, Šeširko, ti sljedeći. Šeširko, ti si sljedeći, Šeširko. Predstavi se. Ljubića si, sačekajte, pošto se on javio pre vas. Dobro, da li se čujem 1, 2, 3, 4. Čuješ se? Ja se zovem Elitlam Kukulele. Dolazi mi cela prodičeva. Dobro. Otpevat ću vam pesmu za Ljiljanu od Motu Zdravkovića. U redu. Tiše! Tiše, molim vas. Da nije bila neka majica u košulja da se ispod sakovali. Nema čovjek. Ovo je novi modni detalj. Ovo ti je ne daj bolje. Izvolite, krenite. Ima malo tremu, evo sad ću samo da izvadim gitaru. Evo je. Pa. Odakle vi nju vadite, iz džepa? Da. Iz šupka! Ispod sakova mi bila tu. Pa to je što bio trika. Da. Tiše! Da može? Daj mi broj. Može! Ne kosite rosnu travu, ne lomite mladu granu, ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Bravo! Ljubavi su mnoge bile, wow. Kao vatra mladost planu. Sve to osta od života. Ja bih dao za Ljiljanu. Wow.
Wow. To osta od života. Ja bih dao za Ljiljanu. Svaka čast, svaka čast. Aplauz, aplauz, aplauz. Wow. Ajmo da čujemo, da čujemo žiri, da čujemo žiri. Odmah u finale. Da čujemo žiri šta kaže. Bez komentara, jedno veliko, da. Wow, ja sam se iskreno naježio i... Ja sam se naježio, znači svaka čast na izboru pesme. Zamalo da mi suza krene, zamalo da mi suza krene. Mi kao publika bi željeli da još nešto čujemo od ovog momka. Kasnije, drugi krug, ima drugi krug, bit će drugi krug. Treba drugi krug, nek sad nešto samo otpija, bilo što. Ne, ne, bit će drugi krug, bit će drugi krug. Hvala, hvala vam puno. Ajmo, izvolite, dva ljubitosti, zađite. Jesu, Nandi, jesu ovaj posleći sad pjevo. Kina pujka, bacilo more u pujka. Gdje su ovi ljubitosti? E, ajde, ajde. Idemo pare popola, hajde. Ovo će biti za danas zadnji kandidati. Ne, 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 za prvi krug, bre, šta za danas? Pjevo ti ga, baba! Zadnji kandidati za prvi krug. Da, da, da. E, baba šalje ti murga tamo pusti. E, moja murga. E, ovako, ja sam DJ Johnson i pjevač... Čekaj, čekaj, me vidi baba truha. Gledate, gledate. Umri krv! Ljudi moji, mi ne čujemo ko su kandidati. Zamolio bih ako mogu ovdje policijske službenike da ako ovi momci u crvenom odelu ne budu tiši u sljedećih 3 minuta ili budu pravili još sranja, slobodno mučite, rokajte, hapsite, šalji na zatvor! Čekaj da skine majicu. Na spavaj. Što radite svaki dan, znači ništa nema promjeni. Ajmo, budite... Nemojte, molim vas, ajde sačekajte da se ovo fino završi, bili ste do sad normalni i... Napolje, napolje. Hoće se ponovo. Izvolite, predstavite se ponovo. Ja sam DJ Johnson i pjevač također pjesmu o Tome Zdravkovića, Kiša je padala. U redu. A drugi gospodin? Ja sam njegov DJ. Hvala. Ostali ste vi crveni. E, prijatelj moj, da si plati reklamu. Kad ja mogu početi? Kad god se vi spremni. Sekund. Ja znam da volim i da ljubim. Ja znam da pevam i da snivam. Jer ti i ja, dva smo sveta različita, jer ti i ja, ko to zna, ko to zna. Jer ti i ja, dva smo sveta različita, jer ti i ja, ko to zna, ko to zna. Kiša je padala, a ja sam plakao za njom. Ulica duga, ko moja tuga, ostaće u gradu tom. A ja sam plakao za njom. Ulica duga, ko moja tuga, ostaće u gradu tom. To je to, pio sam samo refren. Hajde, zamolio bih Bajgija. Aplauz, aplauz u svakom slučaju. Da, da, trema je bila u pitanju, ali nije loše. Ovdje nas trojica baš moramo da odlučimo, bit će ovo knap. Da, meni je ovo više zvučalo kao neka recitacija. Aj, ne guraj mi ti glavanje, aj pješ od mene. U svakom slučaju, lijepa pjesma je to sve, ali... Ne guraj. Ceo... Stvarno ne znam, neke kolege odluče. Šta vi mislite? Ja mislim da su trebali malo više da se spreme. Da. Da su ovo malo na brzinu spremili i donijeli brzu odluku šta će da predstave večeras pred ovim velikim auditorijumom. Ali vidim u njima želju. Tako da ne znam, ovo je teško. Imate... Dao bih šansu, ali opet imamo puno kvalitetnih kandidata. Ne znam, ne znam. Imate možda još jednu pjesmu, znam da je trema u pitanju, ali možda još jedna bi pjesma, možda bi to popravila. Sjela. Možda bi mogu... Imamo samo pjevanje. Sada malo provješta. Gdje si Murga pitko? Mogu li ja uleti? Sad ćeš. Jel neko stvarno, baš ono...
razriješili smo to. E sad ću vas privesti. Ako, slobodno, kompetitiv policija! Možda je trik, možda je trik, stani. Na javnom mjestu. Ja ne vjerujem šta li odradu. Dajte mu 300 mjeseci od mene. E, pošto smo, samo sekunda, pošto smo dobili motor kao poklon, jedna od nagrada će biti vožnja sa gradonačelnikom na motoru. Upa. To treće mjesto, a? Ja da, ja sad, pa, može sljedeći kandidat. Ne znam šta ćemo s ovim. Ajde ovako, idemo pustiti momke, pa nek se pripreme malo bolje za drugi krug, ali ovo vam je bilo baš... imamo još jednog kandidata, za prvi krug. Izvoli, Murga. Pozdrav svima. Selam. Ćao. Možeš se predstaviti, molim. Priđi malo. Čujemo sad. Murga Mujo Vrt pra 44 godine iz Čeprčića. Dobro, čime se bavite? Foto šuntingom. Zanimljivo. I treniram rad bubrega. Dobro. Morel. Da. Samo sekund. Šta je vaša tačka večeras? Haos. Ti biti momak, samo polako. Aha. Opa. Interesantno. Kako? Ne. Nosta ga, Sabine. Nosta ga, Sabine. Ako bi mogao možda security ustup da odnese ovog čovjeka. Molim vas. Možda malo. Čekaj, sravo šest dana, čekaj, prijavim se za ovu. Nosta ga. Dosta. Vadi ga, usro sam. Dosta, volite ga od istro. Samo ostanite se. Što smrdi na kiso kupu si mrtve mačiće, majko. Good luck, trole, good luck. Tu stoj. Ja sam pobjedio! Ovo grize Murga za oči. Očima jesi pobjednik. Ti si nas ugrizo baš za oči, ja sam počeo plakat. Sekunda ljudi. Ovako. Zatvorili bismo prvi krug, za nekih 3 do 4 minuta ćemo doći i reći ćemo ko je prošao drugi krug, a ko nažalost nije. Nadam se da je to od kandidata koji su bili za prvi krug. Zahvalio bih se još jednom gradonačelniku i vladi koji su podržali ovaj talent show. Zahvalio bih se našem glavnom sponzoru Konjska krv. Možete kupiti vino na izlazu i kod konobara koji su ovdje. Topla preporuka za ove hladne dane koje nas čekaju. Da uz jednu čašu vina sa vašom porodicom ili vašom ženom, devojkom, sednete, odgledate neki romantični film ili čak odredete na večeru. Znači, vino je čista desetka. Vidimo se za nekih 4 minuta. Moram li ganče mijenjati? Ja maš mami glasat. Mi. Tu da odlučite. Hugo, ajmo. Gore. Šta je ovo? Ja sam vam rekao da će ovo biti zanimljivo. Ali slušaj me, ovo nam je tek prvi, drugi ćemo... A dobro, sljedeći put će se ljudi spremat za ovo. Jeste prodali vino? Da li smo sad ovom gradonačelniku na proba? Za proba? Da. Pa će spari. Topla preporuka za hladne dane. Hajde ovamo, manijaci jedni. Ha? Da, ali niko nije kupio. Big Advance je kupio. O, Jesse, narkomanu. Šta vi im hoće da me oderu, ovdje 5000 nam traži. Ko ti traže 5000? Ovi ovdje. Zašto, za vino? Ti, koliko već. Doba, ne bo da me bavim, imam 10 dolara. Pa vino, ne moraš ti uzeti vino ako nećeš. A nije vino ulaz? Nije. A koliko je ulaz? Pa uđ dole, sad je počelo već, sad ide drugi krug. Samo ulet. Pa de me uvedi. Pa prođi dole. Sranja. Hajde. A niste platili nama da mi prodajemo vaše vino? Mi nismo vama ništa garantirali. Znači... Šta hoćeš? Neke reajme. Niko nije rekao da ćemo mi prodati vino, mi ćemo se potrudit.
Ima li neko vodu? Momak, imaš vodu možda? Imate vode možda, momci? Momci, imate vode? Vode, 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 soka, bilo šta. Man, šta hoćeš, ne? Šta je bolan? Vidio si trole gore koliko imam vinariju. Da. Gospodine, imate možda vodu? Vode, soka, bilo šta. Umrijeć, znači. Sekunde su pitanje, eto. Ja, tu sam, tu sam. Da ti dao pičko, jedna mrtva. Ova me veže ovog nosa odavde. Šta trebaš ti? Ajde, šta ćemo, moramo odlučiti. Mirišim, jedna će biti ovdje problema s ovima za vino, da znaš. Ma. Ne shvate ovaj posao profesionalno uopšte, ali slušaj me, Bigi, ovo za prvi put, odlično. Ja sam vam rekao da će biti zajebancija opast. Da izdajmimo za sljedeći put novo, veruj mi, ovo će da puca. Sljedeći put više će se spremiti. Pa to bolje. Trebamo pričat poslije ovoga, mi dobro. Trebamo ko ulazi u drugi krug? Ljudi, ko će ovdje... Ko ulazi u drugi krug? Baba i noćima ga davo, definitivno. Onaj što je pjevo Jašara, njega ćemo pustiti, rekli smo dva da, jedno ne, pustit ćemo ga zato što je zajebancija opasno sa njim. Onaj što je pjevo od Tome Zdravkovića, isto pjesmu ide dalje. Ali znaju svi uglavnom koji ide dalje. Samo su bilo na dvojica ljubičastih, ono, na sredina. Dobro. Kao... Da, i Samantha, ovaj... On ne, on ne, i Murga isto ispod. Da, i Murga. I onaj Zoran, kako se zove? Ma... Da, onaj freestyle, on Gazda freestyle. On ide dalje. Gazda da, i onaj on. Zoran... Madić, kako se on zove? Ide dalje, on da, da, da. Ajmo. Ajmo, to je to. Ko prvi idemo redom, opet onda lagano, baba, ne, lagano, baba lagano, prva sad, ide, jel da? Sad ću ja najavu da napravimo, pusti. Koliko je 100.000 za prvo mjesto? Da, da, 100.000. Toliko vlada plaća. Sljedeći put ćemo ovo mnogo bolje da organizujemo, da imamo mi tu zaradu od vlade. Biće mnogo bolje, samo polako. Da. Ajmo noćima ga davo. Ajmo nazad, gospodo, ajmo nazad, gospodo, nazad. Evo vam žiri dolazi. Gdje ćeš tamo, pobjedeno ga tamo. Ujevo ste ti tamo. Da, samo sekunda. Vidi, Morgan. Zovite svoja mjesta, gospodo, lepa. Vrati se na svoja mjesta. Noć se sa stola majmune, ja. Jesi normalan. Morgan. Ajmo, jedan, hajde, još dva. I dva! Dobar, ajmo treći i dosta. Ajde, ustaćeš se. E, tri! Četiri, Remko! Uf. Stanite lepo na svoje mjesto. Ne znam sad. Imamo još jednog kandidata koji nije stigao na vrijeme. Da li da čeka? Nažalost, ne, gotovo. Nažalost, gospodice, morate da čekate sljedeći talent show koji će se održati u sljedećih 15 dana. A nemojte da plačete. Nemoj pakat, zašto pačeš? Ništa, ajde evo, još može ona. Može, još ona, eto. Gospođo, predstavite se. Stani za mene. Ako Vukadinac kaže da, onda može. Tiho. Tišina! Nema pakat, Vasilija Bogdanović. Stižem iz Nigerije, došla sam da pokažem svoj talent. Ne čuje se. Mi čujemo. Stavina glasno. Znači, ja sam Vasilija Bogosavljević, dolazim iz Nigerije, došla sam da pokažem svoj talenat. Dobro. I pevat ću vam danas Devito Uh. Znači, dobro. Možete krenuti, evo. Ovo je neka gol digerka, čovječ. Tiho, molim, tiho. Ma jaba. Rekao ti ja starleta gol diger. Samo nema da na ovo prođe. Opa! Od mene jedno veliko da, već. Et, vidiš. Baba, pripremi se da se skineš u sljedećem krugu. Okej! Ja budem šipka. Ona mene pali. Kurve su mi tu. Su mi tu. Ona rola... Vodite!
Kada mi se mari, uvijek mi se manča, u klubu smo glavni, pušite. Čupaj kablove. Tiho! Radim loše stvari, samo da smo živi, samo da smo zdravi. Mata kablo, dosta, dosta, ne znam više. Daj. U redu, u redu, ja ne znam. Prema, prema, izvinite, izvinite. A, mislim da mi ovo malo neozbiljno bilo. Kolegica srava zbila. Trošić. Gospodice, mislim da, da je vama mesto pre u nekom realitiju. Mislim da ste promašili profesiju. Bez uvrede, bez uvrede. Što se tiče, što se tiče fizičkog izgleda, 8, znači, ali... U štiku. Da, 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 pravit ćemo mi, ovo je definitivno ne. Nažalost, odgovor je ne, ali, ne znam, pravit ćemo možda uskoro neki show za Snapchat ili nešto, pa ćemo na vam se obratimo, hvala. Može malo tiše, molim vas, ljudi, sačekajte, da samo žiri završi. Od mene jedno, da, da ne budem kao njih dvojica, a samo zbog atributa, eto. Da ne budeš ono sa tri, od mene, ne. Od mene imaš ne. Mene također ne. E, da najavim ja drugi krug. E, može. Halo. Ovako, gospodo. Drugi krug će upravo da počne. Zamolio bih kandidate koje budem prozvao da mi priđu. Vi ćete učestvovati u drugom krugu. Baba i noći, priđite sa moje leve strane. Ovako. Gazda koji je freestylovo. Gospodin koji je pevao pesmu od Tome Zdravković. Tiše, tiše. Onda bih zamolio momka koji je pevao na suvo a kapelu. Jašar. To. Zoran Madić. Smo imali još nekog? Mi. Jel reper? Ja. Aha, jesam, reper. Okej, okej, to je to. Smo sekunda, mislim da mi fali ovdje još neko. Neko fali. Bili smo razmišljali za ovu dvojicu ovdje. Napustit ćemo i njih dvojicu sljedeći krug, možda se poprave, eto. Eto, i vas dvojica. Prvi nek nastupa Zoran Marić za drugi krug. Jedini ja ne prođe. Jeste se... Zauzmite svoje mjesta, zauzmite svoje mjesta. I zamolio bih vas sad za tišinu. Bako, molim te da se dineš. Bako, molim te, udarit ćete struja. Poštovani žri, iza ove pjesme stoji jedna brutalna priča. Ovu pjesmu snimio moj najbolji prijatelj, Jusuf Fakić, kojeg vrlo volim i poštovam prije svega. Tako da, idemo pustiti njegovu pjesmu i idemo, ajmo! Može malo tiše, ljud, molim vas. Znači... Samo sekunda, evo, kreće matrica. Pa kaže... Sup, ima biti lud, baci sad. Dok si još live, dok si daj, baci live. Budi looking smile. I hater, budi looking smile. Baci sup. Nemoj biti lud, baci sad. Dok si još... Ovako je. Ostani tako, ostani. Ovo je bilo ludilo. Dobar. Jel to ili... Ko je to bilo? Mislim da ga je Juka ugasio sad. Mislim da ga Juka upravo spržio zbog ovoga. Da, Juka didos. Juka ga napravi, Juka ga... Da, njemačke mašine se pali. Juka ga... Da. Samo je mene Juka ovdje napravi, čuti. Zamolio bih bez ovih glupih komentara sa strane, gospodine. Mislim da je gospodin utihnuo. Mislim da je gospodin završio. Mislim da je ovaj gospodin... A šta je pijen? Baci like, nemoj biti kraj. Nije ovo za dalje... Evo ga. Aha, jel tu? Ovo mora proći, Ponovo. Glasne žice su... Jel me sad čujete? Sad čujemo. Čekaj, niste ništa čuli od početka? Ne. Nako malo nešto, baci su, baci like. Hoćete da na suvo pjevam? Da. Bolje na suvo možda. Bolje na suvo, da. Evo, krećem na suvo. Može, me čujete? Čujemo. Da. Pa kaže,
Baci sub, baci sub, nemoj biti lub, baci sub, dok si još mlad, baci like, budi glavni kralj, nemoj biti hater, budi jukin zmaj, baci sub, baci sub. Počeo prije 10 godina i svi me znaju, milijone pregleda i hiljade na svakom live-u, sada 250k sabova imam, zamisli šta bi bilo da svaki dan snimam, šta se bola ne sabuješ na juhu kralja, to je onaj što u drami s pašom nije imao jaja. I tako dalje. Kocka. Možemo mi sad dati... Da. Čemu to? Nik sa Zizu stajem, da. Ko će počet prvi? YouTube specijalci! Evo prosim da molite da Ovaj, ja bih pre rekao da je prvi krug bio bolji Zorane i da ste se stavim, bolje spremili. Da, se ja se ispričavam, ali nisam baš imao nekakav poseban talent koji ne iziskuje rad na web sajtu, odnosno prikazivanje ekrana. To mi je drugi talent, brzo pisanje na računom. Odgovor za sada. Ajde ovaj, ja bih da razmislim još malo, ali mislim ja da je ovo moglo... Ja idem. Vi ste u žurbi? Ma u žurbi sam, moram ići jebati ovu svoju ženu pičku. A, dobro. Zovem. Pošto su u žurbi, ne bi vas zamarao, imate jednu ne od mene. U redu, redu. Bugo. Stvarno jako žao to reći. Prvi krug vam je bio puno bolji. Znam, hvala vam puno prvi na podršci. Prvi krug ste baš bili potrudili i bili ste izvrsni. Prvi ću Mihajlu ovoga. Da. Bili ste odlični. Ovaj drugi krug vas je malo... Sad ćeš i ti. Zajebo, ne znam stvarno šta bi rekao, ali evo, ako ste u žurbi, ako morate ići jebavat... Da, suha je pičkica, zvala mi. Evo, evo ja, još da dam komentar. U jednom trenutku... Baba, ajde, možda, onda bi bilo najbolje da vi odete jebavat, jer... Idem. Ako ima koja žena bolje. Da mi hoće pičku stat na snap, nek mi se javi, aj zdravo. Molimo vas. Dobro jest. Ja u jednom trenutku nisam znao ko pjeva, da li je Juka ili je ovaj Zoran Madić, ali... Prvi krug je bio bolji. Da, definitivno, prvi krug je bio bolji. Zamolili bi babu i noći da izađe. Šta udarate tog čovjeka više, brate? Baba! Ljudi moji, ja ne vjerujem. Zamolio bih noćima Gadavu i baba Zoran Čmar da pristupe zbini. Opa! Malite mi se iz kadra. Šta to radim? Evo... Čekaj, sad ću pogledati. Ima show, brate moj, sad. Gaci. Stelju, miščela. Ma nije bona, hajde. Da čujemo, babu. Jeste spremni za ovaj drugi krug? Mi ćemo otpivati od Bajage tišinu. Znači, ono dvije rečence, ča dvije, ona ono pa lagano. Da. Samo moment, molim vas da pripremim tekst. Da, može. Vi niko od vas ne zna tekst, kako to? Mislim se baš nešto najbolje spremlje. Ja znam na pamet! Baba je spremna. Dobro? Ti znaš. Ja znam. Dobro. Spremna baba? Jesam. Može. Evo ja ću počet. Mrak se skupio u kap, rano jutro kao slab. Ulazi u sobu. Da li si ikad pitala tamne senke zidova? Ujutru gde odu? Oči skupenja, a usne su trumona. Ne ljubi me nima. Mili su čvoci pava, dakle nam pavova. Svirala tišina. Hajde Bože, budi drug, pa okreni jedan krug. Unazad planeta. A joj, ovo će biti do kraja. To trajala. A nama je trebala najduža na svetu. Pa baba, ti pjevaš dalje. Hajde jebim ti mati. Umovaku samo hlad. Hajde jebim ti mati. Umovaku samo hlad. Umov srcu samo štud. I plaćina. A nisu plaći pjeva i dok je nad krovova. Svirala tišina, na... Bravo, baba! Od mene imate da, baba, malo samo, daj se.
Daj se baba malo, samo malo, malčice. Baba je malo starija, ali muki se zadihala. Pa nema, baba, nema pluća. Baba je definitivno bila lošija od tebe, ti se noćima baš potrudio, ovo si baš lijepo izveo. Ali u duetu, ali u duetu kidate, kidate. Kidate u duetu. Da. Gotova. U duetu vadite prosek jedan drugom. Baba, gotova je pjesma. Stara, ona je pred samrt, mi to razumijemo. Pa eto, da. I ona se potrudila, tako da od mene imate da. Hvala. Hvala. Tri da, tri da. I od mene imate da, tri da. Hvala, hvala. Opa, hvala, hvala. Hoćemo sad ovog gazdu da čujemo. Ajde, da. Čujemo gazdu. Idi rep. Gazda sine. E, pozdrav, šta ima? Pozdrav, pozdrav. Samo jes ja. Spreman? Aj, pušti to zobi. Evo ga, evo. Yeah. Čujemo. Gazdu. Yeah, te bra, suživo. Evo da sada u drugoj rudi. Ko će te bra, ko će drugi, ja ću prvi. Znate, opa. Prvi, brate, svaku traku, wow. Ko da bo po mraku, sad sam na skanku i baš mi je do jaja. Wow, brate, znate, došao sam iz kraja. Ali ovo sada nije tema, grad spava, brate, poput grada Palerma i jak sam kostena, izdržat ću sve. Wow, brate, imate moje sne, brate, nisam drdre, ali dobro droga trake, wow. Svi me pamte, hoću da pozdravim Vodelija, znate, brate, kakva je to slina. On je, brate, mnogo sranje, wow, brate, samo palim te bragranje. Bravo. Bravo. Bravo, bravo. Bravo. Kidaš. Kidaš gazda. Bravo, bravo, bravo. Svaka čast. Evo imaš da, četiri da i od Wonderle imaš čak da. Četiri da. Wonderle na paradu. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Ne, ne glasat. Hoćemo da čujemo sad Jašara možda. E, evo me ja ću. Mogli bi. Može li sad? Može. Ne, sad nema pjevanja. E, slušaj, sad pozorno, svi. Evo ga, ovo što nisam prošao. Vidao ovo ga. Ko je klošar? Hvala, hvala ti na subscribe, brate moj. E. Jes spreman? Spreman. Šta kaže Romkinja kad upadne u vodu, znao ko? Ne pomože voda majko. Pomozite mi, ne znam da se kupam. Loše. Dobro. Propalo. Samo to si pripremio za drugi krug. Ranko, tako je, tako. Slušajmo, slušajmo. Samo to si pripremio. Može, e, imam nešto, ako prođem u treći, imam nešto. Jedem ti živo. Ne, ne, ne. Nema, samo gotovo je. Pripremit za drugi, nažalost. Ovo je, nažalost. Nažalost, bolje je bilo u prvom krugu. Produžena sam. Da, da, definitivno. Od mene, nažalost, ne. I od mene isto, nažalost, ne. Također mene. Boga mi od mene. Ajde da čujemo sad onog momka. Sa šeširom. Ajde sad da uživa malo. Evo je, to je pokrenuo skoro. Tiho, tiho. Mala, tiše tamo. Tiše sada. Nemoj da se kurva tolta. Malo se približi, zamolio bi te. Evo bravo. O, zamolit ću ubezbedjenje. Neka, neka, haj malo seljaku kada smirim. E, ti tamo bezi brno. Dobro veće. Dobro veče. Dobro veče. Kako ste se dobro? Dobro, dobro, kako ste vi? Eto, nije loše, možda to i gore. Sada da pevam. Mi tebe slušamo. Izvolite vašu drugu numeru koju ste spremili. Samo moment. Ajde, to što gledam. Izgora me skroz. Možda ću spevati neku malo brzu pet. Može. Da si na drugom kraju sveta, da voliš neka škola lepa, da si prvi. Da si prvi. Da rusas negde dole u Kini, a zube tatska su Karolini. Na Bahamima da imaš vilu, od mnogo zena da dobiješ kilu, da si prvi. Da si prvi. Da si prvi. Da ti prvi, pa kad?
Ma digni ruku, digni oba dve. Digni ruke od svega, nema skatu ni do pristine. Ma digni ruku, digni oba dve. Digni ruke od svega, nema skatu ni do pristine. Bravo. Bravo! E, možemo samo da čujemo još jednom ponovo prvu pjesmu, zato što... Da, da. Čisto onako da čujemo, za uši naše. Da sam već ono pevao. Da, ona prva pjesma. Za Ljiljanu. Za Ljiljanu. Čisto da čujemo. Evo, daću samo malo, evo. Jel može? Može. Gitara. Čekajte malo. Kidnapovali su načelnika. Kidnapova načelnika. Neka. Ajmo malo tiše, momci, da čujemo ovo. Djevojke. Čemu to, baba, čemu? Ne kosite rosnu travu, ne lomite mladu granu. Jebem ti sunce. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu, sve što osta od života, ja bih dao za Ljiljanu, sve što osta od života, ja bih dao za Ljiljanu. Bravo, kolega! Jel ostao još neko da za ovaj drugi krug? Ja imam jedan viski. Ja mislim da je ovo zadnji krug, ako ćeš iskreno. Da. Pobjednik. Ja mislim da ovaj čovjek ima glas publike, ali mi idemo još na samo da odlučimo. Samo jel ima još neko za ovaj finalni krug? Ma, ništa oni, Mickey Mouse, idemo. Ajmo, ajmo. Ajde kolega! Sačkajte nas tu! Gdje je gradonačelnik da dođe s nama, još gradonačelnik samo? Iskreno, Danko, bolji moj trik bio, iskreno. Da, realno najbolji trik. Iskreno. Samo sjebo se što si nisvratio. Što ću pijet ljudi? Može gradonačelnik s nama. Velika žena bez sisa. Ne smare. Čekaj, neće dođi za te. Zašto? Gdje je gradonačelnik, treba nam on još. Ovo je sad finale. Pa, prva je bila loša. A drugu sam imao remix. Koji remix? E. Čekamo gradonačelnika. Šta je ovo? Pa nije ovo bilo finale. Ili je? Ma idemo drugi krug, da skratimo, beži. Vidiš da su se ljudi uzjebali, ne mogu slušat dole ono... Kad su a znaš kako, morat će ovo, znači tačno ćemo, za sljedeći put ćemo mnogo bolje da organizujemo, ovo za prvi put je ekstra. Ovo je za prvi put. Znači bolju salu ćemo da organizujemo da svi sednu, gledaju. Da. A džabe kad mora neko znaš, prokomentarisat malo je to meni. Ali okej. Evo su gradonačelnik i načelnik. Evo da dođe. Jebote, ja ne znam. Gradonačelniče, možete ovamo do nas? A nemam vode, Jara. Nisam siguran šta ćemo sa ovim. Ima li neko vode? Imamo vina, pravo vino, vino, konjska krv. Ne treba. Evo imaju kopije, evo i dvojnici, hvala. Znači, vidite sad vas dvojica, trojica u stvari. Jesi me ti zvao? Da, zvao te ja da dođeš da budeš tu za ove narade da odlučiš. Bio sam ja tu, ali mene su kidnapovali, ubili me, vratili me i uglavnom tu sam. Šta vi kažete, Hugo i trole? Ja mislim da onaj Lix... Nam je na kraju ostao baba, freestyler onaj i ovaj dečko. Ja iskreno za prvo mjesto biram ovog što peva. I ja, zato što je imao glas publike. Da, ali ovu zadnju je malo usro, bio bolji prvi. Meni je on i ovaj što je freestylo bio.
Zato sam rekao, dobar je, evo ga. Zato sam rekao da otpjeva ponovo prvu pjesmu, zato što je malo sa drugom ono. Trebali smo i Murgu možda da pustimo u pičku mater. Kakav Murga? A mora ovo gradonačelnik ozbiljno da bude, zato što ćemo mi drugi put da planiramo ovo sve. Šta vi kažete? Malo bolja organizacija da bude. Da, ovo je prva testa. Šta vi kažete gradonačelniče, ko je po vama pobjedio? Doći mi u vladu da pričamo, da vidimo šta i kako možemo. Nemoj ti u vladu dolaziti. Znamo mi da vi ne volite baš ovaj... Dobro, naćemo se ispred vlade. Da ne volite gazdu, ali po vašem mišljenju, ko je pobjedio? Poslovno. Aha, dobro. Jebote, ja ne znam. Ja. Hajde, načelniče, da vaše. Baba i noći i ovaj freestyler, ovo je jebeno. Da. A dobro, a baba je content i pjevanje. On je zbog naš glasa... Jebeno. Evo, ne znam, stavi baš... Nisam znao da ću imat baš o... To je na vama, ja se neću petljat u žiri. Ja sam mislio da će biti malo lakše za izabrat pobjednika. Što mislite za drugo mjesto ko bi bio? Freestyler ili baba? Možda freestylera za drugo mjesto. Da, freestyler za drugo mjesto. Ako već nije prvi. Vidi, baba je usrala, realno, pustili smo ih ono. Biggie! Reci. Nekako mi je baba i ovi su i malo neozbiljni bili ovo zadnje, niste baš... Ovaj drugi krug nije bio baš najbolji, ali ima... Humor, to stoji. Čujete me sad? Trošić. Biggie si prso. Ja me čujete? Čujemo. E, dobro. Kažem, baba je ono, zajebancija bila da nas nasmije. Šta ja znam, iskreno kad bi gledal po pjevanju, pošto su išli svi na pjevanje, pobjedio je onaj lik u šeširu, definitivno. I glas publike još uz to, znači mislim da nemamo šta dalje pričati. Da, to za prvo mjesto isto, ali za drugo mjesto... Gazda. Freestyler ovaj, ja. Da. Dobro, gradonačelniče, slušajte ovo. Ja sam isto više za tog freestylera, nekako su mi... Ma neće babi da bude krivo, ima baba para, drži mehaničku, nije to problem, nego... Ma nije bab do para, znam ja da nije do para. Da, a kažete mi gradonačelniče, koje ste vi pare spremili, koje cifre za prvo, drugo i treće mjesto? Dajte mi, imam broj računa. 200. Trebali smo još jedan krug napraviti. Baba freestyler i ovaj. Da vidimo šta će tu biti. Da. To baš trebalo biti odlučujuće naš. Da, borba za prvo... Dajte prvo mjesto, nemam pojma koliko ste planirali za prvo mjesto, 80.000, 90.000... Pa tako, drugo isto tako nešto simbolično i treće malo manje. Da, i eto, i ostalo što ostane, to vama. Dobro. Eto, to je to onda. A... Ništa, onda sretno idem ja. Ajde. Idemo ajde. Veliko finale napraviti, to je to. Ajde vidi mi. Može. Znači, pričajte Hugo, ti priđi Hugo na centar i reci šta kako. Okej. Okay. Ujebote, ovo se baš odužilo. Gospodine, ne znam. Biggie. Ovaj je krug žena, Biggie. Molim. Neka ga tu. Ajmo malo. Kako ste tako visoko? Zauzmite ljudi svoje mjesta, zauzmite svoje mjesta ljudi. Veliko finale. Evo ovako, mi smo razmišljali sad šta bi napravili, ali odlučili smo da će biti veliko finale. Baba noćima ga davo, gospodin s gitarom i gazda idu u finale. To će biti finalni krug, ko se najbolje pokaže će biti pobjednik. I to je to. Znači ovo je finale. Šta ćemo, baba, nismo bili spremni za to što krug.
Vidite Twitter. Ajde, pripremite se, imate 3 minute i... Da, pripremite se, ima. E, ča, ča. Daćemo im još, daćemo im još 2-3 minute neke spreme i to je to. Ne bacat ću cipelu više. Ajmo Murg istuć. Ma, će jas fino ispo na Twitteru. Pići. Oj. Nisam mu dao, dat ću mu kasnije. Kasnije, kasnije. Na talent show smo. Neću poslije, evo. Čim završimo, dat ću. Ima interesantnih, brate, talentovanih. Ono, ima freestyler, brate, dobar je, stvarno je dobar. Jesi spreman? Aha. Da pogodim. Jesam, spreman. Šta je znam. Jesi spreman, imaš pjevoj tu. Da me, meni je maltretirao. Meni je, zašto je onaj kidna... Jel ima neko da je spreman od ovo troje? Gen je trans. Biži pola. Zato ti je... Biži mama. Murga. Da vadim pištoj, Murga. Šta, hajde, hajde, šta je, smiješ našake? Šta kažete, momci? Mi se bojim nečega ovaj... Gospodjice sa crvenom kosom, pogledajte ti. Aj, nemoj to jako ući. Kako se kaže... Ti da te oslijepim, hoćeš da ne vidiš še nikad? Nemoj, bit će se bijelo u nozdravama, nemoj. Raković. Koliko vas povuko prije ovog? 4 znači, lajne kremča sam novo kupio sebe. Prva ruka. Tiše, tiše, tiše malo, tiše malo. Piši da troleta pogodim u glavu. Pa vjerojatno ga je uvrijedilo to što ste pričali o njemu ispred njega. Joj, žene, žene. A ne, ne. Može i onda bude naš dobar drug. Halo. Bježi, mam. Da, da, dres kod Murge je lud. Šta radite vi? Šta radite? Dao su spremni kandidati. Ja ću početi, ja ću početi opet, vidi. Vidi. Šta radiš ti? Spušta me dolje. U rupu! Ti beži. Šta izvodiš? Mi smo spremni. Vi ste spremni, hoćete vi prvi? Ma može, hajde. Murg. Hajde, hajde, evo, idu. Baba i noćima ga davu s prvi. Ma ne, drugi, ja, dvije rečence, ti dvije, ti dvije, tu i to, hajde. Ko prošli put. Čak sam da se pripremim. Samo vi polako. Opet isto, ko prošli put. Ajoj, nisam vas uspio. Ovo ga treba masakrirat. Murga! Šta se bio, Viza? Policija, policija, pucajte policija po ljubičastima, brzo, brzo! Ljubičasti se udaraju! Ja ne vjerujem. Jebi ga, mi ćemo početi malo sredi. A jebo. Samo povazno. Hajte vi počnite, ko jebe njima. Ajmo, zbiljite se više! Možemo li početi? Samo malo, samo malo. Dobro. Tikni oba dve. Hajde, pompo! Mali su se. Treba mu litri. Da iskri. Slobojec, ti imaš vodu, brat. Ajde, tišina, tišina. Ajde, ljudi, dobro. Tišina. Čuti te. Možemo li? Možete sad, evo. A, nemoj da me gazi. Mi bi vas stvarno sad zamolili za tišinu, ovo je finalni krug, znači... Molim vas. Moji su drugovi, biseri rasuti po celom svetu. I ja sam selica, pa i ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina? Je. Zašto opalo mi sve? Izašlo mi iz GTA? Nije tepsa. Jo, realno. Realno da je svima pukla. Oj Bože. Kaže Muki, zašto opalo mi, izašlo mi iz GTA. A, jel moguće ovo da je svima puklo? Svima je puklo, baš vidim, svi ulaze. Desište ima. Jebi ga, unlucky. Ulazimo ponovo da riješimo do kraja, da završimo.
Da jede, pije. Uuu, jebote, ja sam žedan, ali urlo, bez jebance. Moram ovo rad TV da... Ah, može, pozdrav Mrgex. Pozdrav prijatelju moju. Aja, Murga je lud, ko Shiba. Baš je frajer lud. Eh. Sad, gdje će nas pobacat, Boga pitaj. Uff. Jel vam se sviđa ovo kako je organizovano? Nije zanimljivo da se zlatni gum da što prije da se završi, nego da što duže traje roleplay, realno. Ono, mogli smo mi riješiti i ovo sad. U zadnjoj rundi ovo da zadnja bude runda. Ali eto, nek traje malo duže roleplay, to da ne. Došao ja s posla, neka te, prijatelju moje. Evo. Pa jebi ga, dugo je. Jeste spremni svi? Jesmo. Ajmo. Jesmo, ali fali ljude, ćemo sačekati. Ne, tu su svi. Žiri, ako je žiri tu spreman. Hajde. Možemo. Prošić je tu. Tu sam. Hugo. Čujem te, ako. Hugo, jesi tu? Hugo neće dugo. Hugo neće dugo, boga. Tu sam. Bravo. Tu sam, ljepot. Eto, spremni smo svi, da. Ajmo. Moji su drugovi, biseri rasuti po celom svetu. I ja sam selica, pa i ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Ajde, baba, jebim tmar. Moji su drugovi, žestoki momci, velikog srca. I kad se bije, i kad se ljubi, i kad se puca. Gdje hljajenka, no usarije. Kako se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi. Nekom naših pesama. Da smo živi, zdravi, još godina sto. Radio svi, radio sme i vina. I danas čuva Bog. Da su najbolje žene. Uvek pored nas, jer ovaj život je kratak. I prozuji za čas. Bravo, baba, Muki. Bravo, babi. Hvala. Bravo. Ništa, nećemo sad komentarisat, da... Odlučujemo. Ajde... Gazda. Ti si na redu. Hvala, baba, na scenskom nastupu. Dobar, baba, bar smo treći u najgorem slučaju. Može. Ja, men, može, brate. Mene, gazda, mene. Op, gledaj nastup. Šta će ovo? Jo, vidi ovaj nastup. Jo, tebra, vidi sada ovaj nastup. Hoću da pozdravim sada ovu masu. Roka, brate, strava i žasu. Jo, znate da smo svi ovdje u gasu. Bala gang, brate, tu vin. Ajde tebra sada malo keep it real. Čame mora sada ovdje da sleti, wow. Svi ti dani lepi.
Wow, ne znam više šta bi vam rekao, ja gotivim, brate. To dobro leto, gole ribe sve to, to je really good split. Plovimo kroz dim. Lepo. To je to. Bravo, gazda! Baš što smo spomenuo, nešto gađati. Bravo, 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 bravo. Možete, možete. Imamo još jednu temu. Pa strane stat i treći. Je, Troki. Sad će doći. Čekam trolmeta da se vrati, da ga puknim uglamom, ftenomom. Hoćete samo sačekat da se vrati. Hoćemo, jer sam ja pobjedio. Evo ovaj treći, nek se pripremi. Ko je treći? Otiše po gitaru. Da, otiše po gitaru. A di je ovaj majmun mrtvi? Koliko je prvo mjesto, Bimgi? Za tebe, Murga, dobit ćeš i za učiju jednu. Ne možda te ftenom opalim u glavu, ha? Šta je problem? Hajde, šta se kurčiš, imaš više kila od mene, tišina. Hojmo, čutio majster. Sačekat ćemo još Trokija, da čuje i on to. Hajde ti mi se ugole prsti. Pusti, možda ne moraš svirat dok on ne dođe. Vrati tu gitaru. Vrati gitaru tamo, da. Mimrsla! Zovite me kad treba da dođem! Ej, Đurđe Garje! A ja nisam! Puštaj to dole, spušta to dole! Pidi pištola, pidi pištola, pidi pištola! Muki, to je moje pištola. Ponijela na atmosfera, ja se izvinjavam, evo da ti vratim pištola samo. Od ove temne sifilis dobijem. Vraćali. Hvala, Muki. A nije. Nema na čemu, hvala vama. Ej, možda za jest, ha, za mene. Ha, jesam. Nešto više za vama. Evo ga, dolazi treći. Dolazi, evo ga. Evo ga. Ja si dosad, jel? Ajoj. Upade. Ča ti je grob te jeboj, dobar. Hvala. Gledajte. Neće opić. Oka. Dio nestoli. Sad, Troki, sad će. To vam rata šeitan uzijel nekakje. Ma baba, pa se sviše na njegu. Usra se. Murga, sljedeći put kad budeš dolazio, molim te da obaviš veliku i malu nuždu. Pogušćeš nas sve ovdje. Trošić, evo ga. Tu sam. Hoćeš li mi dati? I trebao bi možda i hrane. Hvala. Trošić je spreman. Spreman? Dobro je. Hvala. Hajmo. Molimo zadnjeg takmičara da izrađe na bin. Svi, hajde. Čekaj, baba, poginj ćeš. Evo, za Murgu samo za Murgu. Aaaa, 2-0 za mene, prijatelju. Hajmo, di je treći gitarist, izađi. Eve, dolazi. Priđi nam malo bliže da te čujemo bolje. Evo, a ti ćeš malo da priđem? E, ovo je što. Može? Pevat ću pesmu Čaršija. Čaršija. Čaršija, Alvina. Čaršija. Čaršija od Dinalna. Da li može? Može. Ok. Opet ću noća sanjati, staru kuću i Avliju. Opet će duša leteti, pravo pred njenu kapiju. Dana ću dan da se ostvari san, neću se buditi. I pa se kamen sa srca moj, wow. Jer ću se vratiti. Lijepo je doći u svoju Čaršiju, lijepo je imat svoju Avliju, malu ali ipak dragu i majku na kućnom pragu. Jebote, Tito. Da te dočeka, lijepo je doći u svoju Čaršiju. Ova lik me izjeba, znači zaplakać svega.
ljudima znati kafu popiti i boli radost podijeliti. Brate, lik nije realan. Može sam umrijeti. Svaka čast. Svaka. Bravo! Svaka čast. Ajde. Zna otpjevat od Dženana Lončarevića, piješ sine. Kako be to? I da ti otpjeva Hugo, Hugo, kak se zove onaj, ja... Kak se zove Hugo? Piješ sine, E, znaš šta ćeš ti nama sprem sljedeći put? Daj meni, daj meni. Kako se zove onaj pjevač, Hugo? Jasmin, E, od Jasmina Jusića, princeza. Princeza? Da. Još jedan kruk ide, ja? Ma tuđa žena, Džani. De ti nama, pusti. Piješ sine. Evo, tek to je... Princeza. Princezu, princezu. Ne može, ne može princeza. Misliš da mu ne stoji? E, u kafani ćemo da biramo pesme, alo? Jeste. Da, znači, budite malo profesionalni. Hajde vas dvojica gore izađite, ja se zahvalim samo publici što su, evo ovako, da ja stanem ovdje. Čujete me svi? Spomeni naše vino, našeg glavnog sponzora. Jebeš vino, trole. hvala vam puno ljudi svima, ovo je naš prvi talent show. Hvala vama, hvala vama. Nadam se da ste uživali, hvala vam što niste pravili belaj ovdje, što nije bilo problema. Sljedeći put... Ko je rekao jebeš vino? Ti debeli, a? Ja sam rekao jebeš vino. Rekao... Ja sam rekao jebeš vino. Rekao gazda. Taman što sam pohvalio, dobro da je bilo organizovano, molim vas. Nećemo sad ovdje prav probleme. Da, ovo je bio prvi talent show, nadam se da ćemo sljedeći još bolje organizovati. Vidite da ste sad kako to ide. Bićete obavješteni za sljedeći put, kad će biti, ne znamo ni mi. Ali eto, smislite nešto da nam uljepšate ovaj dan u ovom našem lijepom gradu. Idemo mi odmah. Idemo mi. Dolazimo brzo. Idemo mi da odlučimo koje je pobjednik. Jedino možeš u burgere da prdiš. Neću. Šala mala. Ma, to se zna ko je pobjednik. Brale, kunem ti se Bogom, znači malo mi je falo da zaplačem, evo, svega mi na svijetu. Ne. Čovjek kida, razvaljuje, majke. Kunem ti se. Ovo je pobjednik. Ovako, definitiv. Samo za drugo mjesto da vidimo šta i kako. Jo, ja ne znam. Bude. Stani sekundu, znači, slušajte ovo. Znači, gledajte, dobili smo od gradonačelnika 200.000. Dobro. Koliko ćemo davati za prvo, koliko za drugo, koliko za treće mjesto? Ja bi prvo dao 100.000, drugo 70, treće 30. Brate, mora i nama nešto ostati u džep, kontaš. Znači, nama ništa, a? Znači, ništa zaradili, nismo ništa. Nismo. Pa to će nam biti. Mora i nama nešto. Treba da plati sutra ovaj što hotel drži. Da, još sutra će vam platiti. Vidi, ja bi dao prvo mjesto, samo malo, 70 i podijelimo. Puno je 40. Nema trećeg mjesta. Ne, treće mjesto isto nešto, možda čisto. Ma daj da damo. Ne, to nema trećeg mjesta, kao u fazonu, podijeljeno je, podijelit ćemo pare da bude isto, razumiješ, da drugo mjesto bude jedno, ono, koliko, po 40.000 damo fazon za, nema trećeg mjesta, nego, pošto gazda i Muki baš su bili ono super, stavit ćemo da budu oni na drugom mjestu, treći nema jer jebi ga, baš su bili prejaki. A ovaj ga razvalio na prvom mjestu, jebi ga. Ma taj prvi treba možda dobiti... 80, a nećemo se, aj sad mi isto čmart za 10.000. Prvi nek dobije 80, treći nek dobije 40 i treći nek dobije 20. A fazon je što nema trećeg mjesta, ja bih dao da im podijelim isto pare, razumiješ? Znači da bude onda 80, 30. 60, 30, da bude gazi, da. 30 babi Mukiju. Da, i ovo nama. Nama po 20. Da, realno. Ajde, realno. Tako, nek bude onda... Nek dijele drugo mjesto. Nek bude 80, drugo nek bude i treće nek budu 60. Da. Ajde, proglasite pobednike pa ćemo da vidimo kako ćemo da im damo transakciju. Vodit ćemo ih do banke ili nešto, ne znam. Sam treba ovo da se zabeleži na Twitteru.
Pa dobro, ovo nam je prvo, brate, polako. Znaš kako će drugi put da bude organizacija? A bit će kad ljudi skontaju ovaj, o čemu se radi. Niko nije znao danas o čemu se radi. Pa djeltu, pa djeltu, malo više. Jel ovo Knele, mali ludi, jeste, vidi ga. Jeste, jeste, naglasit ćemo sljedeći put, mi to na Twitteru bolje. Gde si Knele? E, Knele. Mafioza, Šta ima familija, šta radiš, a? Evo, evo, pokušavam dole policajca za pušku. Nemoj, nemoj Knele, molim te. Kosa granili... E, gospodo! Badere, ovo lato! Gdje ste fičke, došao kurac! Opa, opa! Sad ćeš ti mali kepec, uvidi kuli smo igrali. Daj da igramo futbol sa tobom, vi, treba nam nokta. Evo ga, proglašenje pobjednika. Bližimo se. Bliži se kraju. Samo malo, samo malo. Knjela, došao si odmah tu. Belaj praviš. Pst. Jesi imali crnje čekam tu glavu? Policija! Odi, kidarče. Pa. Može se okupe ovamo ljudi. Dođite ovamo, molim vas. Sam ja pobjedio. Ti si, Omar. Inside! Motherfuck, Billy Gang. Hvala, hvala. Šina mali. Šta kakao? Best side. Šina. Molim vas, udaljite se od stola ovog. Jo, jel smo se lapili? Weep, weep! Aj, ti nisi tačno, maj. Upadam u klub! Hugo, ćeš ti? Ti onaj novi TikToker što krinđao. Da, da. Malo vrjetnice. Ali smo se napili. Da ja proglasim pobjednika. Hajde, hajde. Može malo samo pažnje ako nije frka. Evo ovako. Žiri je jednoglasno odlučio za sljedeće. Trećeg mjesta nema. Može malo tiše ovi debil što galame. Hvala. E, trećeg mjesta nema. Znači... Drugo mjesto dijele. Da li da proglasimo prvo drugo mjesto ili da proglasimo odmah prvo mjesto? Drugo mjesto značemo odmah koje je prvo. Da. Znači, slušajte. Drugo mjesto dijele gazda i... Noćima ga davo. Dobro, zadovoljan. Imamo pobjednika za večeras ovog našeg prvog talent showa, a to je momak u šeširu. Ajmo jedan veliki aplauz za njega. Bravo, bravo. PD to je, bravo. Evo, možeš... Samo da naglasim ovako. Možeš doći ovamo gore na bin. Popri se nasu da se slikaš sa mnom. Imaš... Objavite na Twitter ako želite. Prvo mjesto nosi nagradu od $80,000, a drugo mjesto nosi nagradu od $60,000. Evo, slikajte nas. To je to, ko ste rekao 33. Ajde sad otkevaj mi listave još jedan. Molim vas, zabilježite ovo tamo Hugo, da ima... Hugo, popri se. Slike. Zabeležite za Twitter. I za Twitter i... Za grad, ovo da ostane za grad. Listave otpjevaj još jedan. Da, za kraj. Ajde, može još jednom pobjednička ona za Ljiljan. Za kraj. Ma za Ljiljan pobjednička. Tate i pokušaj. Za Ljiljan. Ili ova zadnja isto, bila ti je baš jaka. Za Ljiljanu, eto. Eto, ajde za Ljiljan. Bez gitaru ću sada peva. Može i bez gitare. Ajmo a kapela. Može. Ne, kosite. Rosnu travu, ne lomite mladu granu, ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Vaš je pokido. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja. Nek cvetaju za Ljiljanu. Aj sad svi, sad samo ja. Ljubavi su mnoge bile. Kao vatra mladost planu. Sve to osta od života. Ja bih dao za
Ljiljanu. Bravo. Daj, stigla me majku, loša ti je ta najbitna. Eto ga. Bravo. Molimo. Samo ja loša Radove je pobjedio budalo. Molimo ove finaliste da krenu s nama. Zamolio bih finaliste, to jest finalistu našeg i ljude koji dele drugo mjesto da pođu sa nama da im uručimo novčanu nagradu, a vama želim ugodnu noć i vidimo se na nekom od drugih talent showova. Vidimo hvala. Se. Hvala vama, vidimo se. Hvala, hvala, čao. Bok, bok. Mislave. Ti bi... Jo, ne smijem svašta. Damo PD to win, damo PD to win. PD to win, ok. Evo, ko će sa mnom? Hajde, baba, sa mnom. Samo da vidimo sa trošićem, mislim da ćemo do prve banke. Gledava, ne, ruke, baš sam to vidio, baba. Čekaj, da se mi odvojimo, da sačekamo ekipu. Zašto nama toliko fascinantno da neko nema ruke? Baš smo loši ljudi. Vidi ovo genija, joj, kad njega čujem, naježim se. Zašto sam ga dolaz iz rukala? Ozbiljno. Sam metak u glavu, čovjek plaka, čita za nje plaka. Jel se sjeća da si ti? Ne, zašto sam na masku. Eda, kako ćemo njih? Šta, kako ćemo njih? Pa nemamo drugo kako auto. Moramo ovog gazdinog umjesto gazde, Noćija i pobednika. Ne znam ni gdje je Hugo. Ma tu je Hugo negdje. Tu je bio na parkingu. Ali kod tebe su... Evo, BMW, ajde vamo, ajde vamo. Kod tebe su pare. Odi vamo, boga mi, morat ćemo svi, ajde, sjedajte. Čekaj, dađ vam. Ti bre, Noć. Mislim da ima mjesto za njih sve. Ajde, vozite polako. Vozi do banke. Čemu to, Cugato? Evo, već se počeo pravi probleme, čim se udalje. Šta kažeš ti, baba, na ovo sve? Dobro je bilo malo skupo, iskreno. Ja mislim da nije skupo? Bilo puno ljudi, pa ulazi to sve. Pa, bilo je puno više ljuda i manje para. A dobro, baba, ti gledaš odmah sve kroz pare, gledam da li je bio dobar event ovaj. A, joj, ekstra. Napravit ćemo još bolji sljedeći put. Super. Ja sam imala prekriče tunik show. Jedno 13 auta različite. A jebi ga, ja bi došao... 80.000. Ja bi došao, ali nemam ja auto, dobro. Pa nema veze, došli su ljudi bez auta i tako to našao. Bilo je iskreno lijepo, pravi tunik show. Lijepo se ljudi ponašao. Šteta što nisam ja tu učestvovao. Evo, kod Trokija spare. Kolega pobjedio. O, genije. E, ko je pobjedio? Kolega. Ovaj... E, genije, kako je glava? Ovaj, u šeširu, mamak. Wow, baš ti smješna. U šeširu. Genije, kupi ruke. Ne, genije, ne. Da. Evo ga. Nagrada za prvo mjesto, iznos 80.000. Čekaj, stani. Hajde, baba, tamo po pare. Uzmi kufer, jesam. Uzmi tih kufer, uzmi. Ko prima za vas doma TV? Čepote, pa ja nemam dosije. Svidio ove obavještenje. Čestitam, bravo. Hvala. Ne, sredstvo drugo metod... Sljedeći put pravit ćemo opet nekad, vidjet ćemo kad. Ne, svaka vam čas, nema šta. Ali dobra ideja, a? Pa dobre, pa super, šta ovo malo... A vidi ja sad danas to ono, kao ne znam šta da radim. I onako mi padne taj ideja, reko trole, hajmo ti ja to organizovat. Mislim, bilo je malo neorganizovano, ali... Jebi ga. Za sat vremena našli i sponzore i sve. Super, svaka vam často. Bolje da sam banku roknuo. Jel? Pa dobro! Treba nam, gledaš ko nam treba, treba nam ovaj ljubić, da se njemu damo gazdine pare i... Aha, pa ajmo mi do gazde dole. E, Hugo mrtvi. Možete vi me da odvezete do PD-a je. Može, ajde.
Vozi iza, do policijske stanice. Aj, aj. Gdje da va... Opa! Za malo. Op! Do policijske vozi da, da ostavimo ovog pivača. Ajde. Ćao, baba. Vidimo se, baba. Ajde, baba. Policijska iza, Hugo. A da, stara, stara. Uf. A u policiju je... E, gazda. Alo, deziš da ima. Evo, sad, isplatili smo već, sad ćemo doći tebe da isplatimo. Jebale, treba meni ništa, ajde čekam te kući, za koliko si kući? Minut dva. Ajde, tu sam. Ajde. Kako vam se ljud svidio danas roleplay? Ništa, hvala, hvala. Ništa, ajde, srećno, pa se čujemo i vidimo. Hvala, prijatno. Ćao, čao. Vozi do, vozi do Huda. Do Huda, čeka. Ne, ne, čeka me gazda u Hudu našem. Zove me neka treba, Zbigijem ću, oh, jebi ga. Zove me mala neka. Sam da... Zapamti kad, sam, kad si me dobio. E, dođi. Hvala samo na sekundu, brzo. Sjed, trole. Šta je gazda, bati? Ajmo. Nemojte, molim vas to, molim. Jesu nama rekli da stanimo sa strane? Našće, našće. E, kurac. Vozi u balas Hud. Ne, ne, naš, naš, naš Hud čeka gazda već. Aaaa. Moram Hug da dam televizor mrtvi, ono, i gazda me čeka tu, na šest strana ne mogu. Ne mogu, ne, ba dobro, polako. Da kažeš, dobra zebance, a? Evo gazde. Naš on hoće ove sjemenke. E, momci. E, momci. Kako vam se svidio ovaj event, a? Aj, bro, računa. Dobra stvar. Ede, treba, ba, jok. Ne treba. A? Ma jok, čuvaj za sebe. Ovaj, došli ste po sjeme, a? Da. Hajde, trole, skokni, vidi, jel imaš šta? Šta, koliko nam donese? Pa koliko ima, da, da, da imaju šta rad danas. Ajde. Ajde. Mislim da ima nešto, ali ne mogu vam obećat. Dobro. Vjerovatno da ima nešto. Dobra je zajebanci je bila danas. Jeste dosta vremena uzelo, stvarno. Pa to i jest bitno. Što duže da traje. Malo je smorilo, mislim, mene je smorilo malo na kraju zato što počeo su ljudi biti neozbiljni. A ne možeš ima ugoti, jebi ga, ja ono baš sam se trudio da ne priča. Ti masu da obuzdaš nikad. Ma ne možeš. Ima tu previše ljudi koji su neozbiljni. Koji čekaju samo priliku da se pokažu, ali ne pokazuju se baš... Ne pokazuju se baš u lijepom svjetlu. A na veze, za prvi put je okej. Niko nije trebalo da učestvuje, brate, nego niko neće to da proba. Svi su u nekom vazonu došli samo da se zajebavaju. Ma nema veze, pa i treba da se ljud smiju, pjevaj, nek pjeva svako, razumiješ ono. Ali niko neće da učestvuje mnogo malo kandidata. Ne, ne treba u fatu. Pa nema veze, jebot, šta? Baš je bilo zajebancija. Evo ga, Troki, da vidim šta kaže. I? Jel ima šta? Tri. Samo tri, nemoj me jebat. Majke mi. Gde si? Da, ima. Nemoj da mi daješ ako ima tri, brat. Veze, eto ti tri. I daj mi, mamo, bre, računa da ja isplatim ovo da meni bude mirna savest. Ne, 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 ništa tebi savest, brate. Ja ne radim to za pare, kad budem teo da radim za pare, brate. Ja ću, brate, da idem da snimim pesmu. Vidje. Sad mi ne treba, razumeš. Vidi gazda, nisam. Neka vam, pa šta će mi čovječe? Pa neću šta će i meni, brate, nama ne treba tri semenke, brate. Nama treba na 10, 15, 20... Nisu ovi naš u gradu, razumiješ? Nisu naš ovi u gradu. Radimo na sitno, brate, mnogo nas ima da bi radili na sitno. Nije, nisu tu u gradu ovi što su danas sadili, pa ćemo da vidimo. Da, svi su na nekim obavezama. Ali ako bude nešto toko noći, čujemo se. Ajde, opušno, vidjet ću. Ajde. Ajde. Vidimo se. Ćao. Dođi vamo, Miki. Hajde ovam. Hajde, uživaj tebi. E, slušaj mi, Miki. Sjedaj, Trošić. Daj mi broj računa tvoj. Znači, ovako, ako smo dali 80, nama je ostalo... 90.000 nam ostalo, to je po 30 soma. Dobro. Kako broj računa? 508. Čekaj, gdje je Hugo otišao? Trebam ga nazvat da mu dam ovaj televizor mrtvi, ono. Čekaj da dam ja Hugi pare. Prijatelju, daj mi broj računa da ti pošaljem pare za ovo što smo radili. Stiga za... O! Ali me čuješ? Hugo? Ja ga zvao slučajno, pa zato.
Čekaj, čekaj da ga ja nazovem, da ga pitan gdje je. Znaš šta ima, care, kod mene sve? Znaš šta ima kod mene sve u ovom kurcu, u džepovima? Šta? Bolje da me... Evo, idu za mnom. Vidi pištolj, sjemena, pendrek. Koja sjemena imaš? Ženska. Dobro, koliko imaš? 3 komada, jebem ih u usta. Alo? Dobar dan, možete sa strane samo. Dobar dan, samo da zastanite sa strane. Da, da, imam broj. Možemo, ali zaustavili me Murija, samo sekunda. Zove me brzo, zove me brzo. Kako je, momci? Sorry, sorry, u žurbi sam, znam da sam prekorač. Dobro veći, 0-44, Marko, da. Ranko. Šta imam, brat? Daj, trulep. Ustane prednjeg. Prednjeg šta? Svjetla. A ništa. Nemate prednje svjetlo. A ne radi ni prednje svjetlo, pa pokvario izletio mi... Imam ja ove naočare što svetle, pa mi tako gledamo na put. Izletio mi... Vozač da mi da dokumente, ako nije problem. Dokumenta? Lična i vozačka. Vozačku nemam, a ličnu imam. A može lično. Nikad osuđivan, nikad privođen. Dokument. Jebote život. Bravo Kurta. Može lično. Nisam dao. Ja ću zjeti tabler. Sorry. Biggie Smalls. Da, da. Izvolite. Je ovo vaše auto? Da, moje auto. Sto, je li ima ovaj iskuć, ima ovaj vozačku? Momak, imaš vozačku, kreten? Imam. A mogu vidjeti. Ali nemam kod sebe. Bravo, pa ko da je nemaš onda? Nemam, Miša, ajde. Ovaj put upozorenje, sljedeći put ću vam pisati. Aj, ništa. Sam polako. Šta je ovo jebot? Ajde, ovo je upozorenje, sljedeći put kazna, sam ajde, polako. Važi, pala vam. Hoćemo, idemo odmah kod bitange. Ajde. E, Zbiki, zove me vlasnik vinarije, kaže da se nađemo. Ma nek se napuši kurca. Šta da mu kažem? Ma ne možemo danas. A jesam ih sjebao za vino. Ajde mu javim. E, druže. Slušaj me, ja mogu da te pozovem posle kad budem uručio, pošto evo idemo da... Evo idemo da uručim ove nagrade za prvo i drugo mjesto. To mora pozavršamo, da završimo po prvodiju. E, Hugo, imam nešto da ti dam. Za drugi ovaj talent show, pa posto ga možda ti pozovemo. Može, gdje ćemo se naći? Evo, ajde. Jahti si za 5 minuta. Možda. Na jahti si već. Na, javim ti se za aha, 5 minuta. Aha, dobro, dobro, ajde. Ajde. Koji klošar, ja ne vjerim, gdje je već stigo? Ajme, pomogneš Bigi nešto. Šta? Da prodam auto. Pa, brate, nije frka nikakva, ono, ako ti nekako izleti, kako da ti pomogne, jebote? Pa nije, ne znam nikoga ko će kupiti jebote, vidiš da ljudi nemaju para, ono. Ček, aj voz da ga uzem pa će da ga sredimo malo za prodaju. Da ga izgledam tamo, a? Odmah kroz crveno, laku noć, Mislave. Laku noć. Danas smo pokidali, brate moj, danas smo pokidali. Ne, pazi, nećemo ovo da pravimo toliko redovno i često, ne bi mnogo ekonomiju sjebali. Šta? Ove, show. Ma ne, ovo je. Ali ga uskoro ponovo. Da. Kad bude full ekipa. Da. Iskreno, nisam se nadao da će biti ovako jaki kandidat. Dobro je bilo. Znam da je bilo još kandidata. Da. Aj, zaključaj to tvoj tu. Da ga ostavim. Pa da, ajde idemo probamo, prodam ovaj pa će se vratim po tvoj. Ja ako ga prodam ekstra. Kupit ću jedan kako tvoj, da budemo slični. Ajde. Da se presvučim, gledaj kako hodam. Stari moj, meni je inventory pun. Ajde. Sjedaj. Gle ovo, Troki. Vidi pištolj kod mene, jebote ti to. Dobro. Baš ga namuda, ono, ja vozim. Ma boli tu, ti nemaš dosije ništa, ni trunčicu. A normalno, ako nemam dosije, ne mogu me ni pretresat, šta? Pa nemaju na osnovu čega. Da. Samo da obučim ja... Neka me ovako za sada. Ma neka te. Šta? Znaš kako, treba da osmislim ovo baš dobro za... Pa ne može bolje od ovoga samo... Za sponzorca. Oni misle... A jebem u sum, portrole, ono... Joj, žene. Dobro večer. Pa dobro večer.
Kaka je to vožnja? Jao, žurba, ovaj sad talent show što je bio, delimo to pare da nas... Crveno, pa kidnapovat će nas ljudi s parama što dobro, treba podelimo. Dobro, ajde, polako, nemojte žuriti. Ajde. Dobro, dobro. Ajde. Kako lažeš, trole, dobro, svaka ti čast. Kako lažeš, trole, svaka čast. Evo. Ćuti, budi srećan što se nas izvadi iz ove situacije. Ali ne mogu mene žene pretresat sve. Pa ko ti kaže da ne mogu. Ne, pa ne mogu. Ne dam ja da me pretrese žene. Ja njoj nisam dao lično, a kamol da dam da mi pretresa. Jao. Ovaj nogato mrtvi cringe, baš je. Samo da prodam ovu lutkicu, mora nešto bolje da se uzme uskoro. Tako je, ali lupite like, brać. Ajde vidimo koliko ide u stvari ova. Možda ga i ne prodam. Ček da vidimo nešto. A koliko je porez? Jel moraš uopće da registruješ auto? A mislim da su ugasili, isključili porez. Jel? Al bolje da su ostali nisam to, ne znam. Nisam jedoživio, ja tako da vidim da prodam auto do poreza. Brate, više ide ona, ide moje auto. Jel ovo full tune? Nije bre, nije ništa tunovan. Imam engine na 5 level da se stavi engine i turbo mora se stavi. Pa ide 230. Al to je samo uz ova ubrzanja, ne ide, zamislite koliko liš, koliko bi... Sa koliko bi? Pa ne znam da li da mu radim full tune. Ma ne znam, nije. Pazi, ako ćeš ga čuvati, onda vrat... Imam level 1 sad. Da? A level 5 je full tune. Znaš koliko li to ubrzanja možda donese, verovatno. Pa nemam pojma baš, ali ide fino ovo. Ma, no, može 260, 70 možda maks. Ma max. Neću ga prodajem, sređujem ga. Al tako? Biće možda neki, možda neke trke budu, šta znaš. Realno. Nekak. Dobar auto jebote. Samo ću mu stavim crvenu boju, dobro mu stoji. Kako smo mi namlatili para, stari moj večeras. Nego znaš šta mora kupim, možda i kupim ovaj jedan low rider side. Sad da imamo zajednički. Čuva bi ovaj auto, znaš. Hoće da mi pomogneš da izaberem low rider. Vidi ko je ovo, ko je ovo. Samo to, koliko košta low rider zbigi? 78.000. Au. 78.000. Čije ovo auto? Jebem ga usta. Lazare, pozdrav, brate moje. Čekaj da mu napišem poruku, ono... What the fuck? Nema ništa. Kad ćemo moderator? Vidjet ćemo, brate moj, bit će uskoro. Soon. Ej, Jarane, gdje si? Čujemo se. Šaj mi samo lokaciju, joj. E, čujemo se. Molim. Gdje si? Halo? Molim. Gdje si, šta moliš, nismo u crk? Halo, bol. Zoveš koji kurac. Trebam ti... Rekao da ću doći čim završim. 5 minuta si rekao, samo da ti dam nešto, moram ići. Eto me dolazim. Televizor imam neki za tebe. Dolazim. Hajde, ali gdje ćeš doći, sad ti meni govoriš, dolazim. Znaš ti poslat lokaciju. Hajde. Već počeo da prave belaje.
Ne mogu ja njega čekat. Moram ići. Jako je kasno, a radim sutra prvu. Moram ustat u 5. Moj je kreten. Eto ljudi. Vid budale. Ej, jarane. Alo! Hajde izlazi iz auta da ti dam nešto. Što? Sjedi! Što ne mogu naprijed sjest, ko je ovo? Aha! Ova, tvoja žena. Joj! Gasi muziku jebote, Tito. Tišina. Joj, jel mora? Čemu ovo? Jebem ti život, kako gas muziku. Hvala. E, Adriana, nisam mu dao onaj poklon što si... Nema veze, ja sam se za to pobrinula. Pa što da radim s ovim televizorom, nosim sa sobom kod kreten? Ostav ga sebi. Puj, da ga ostavim sebi. Aj. Joj. Uj, svega. De, molim te, molim te. Ja ne vjerujem. Aj, aj. Hvala ti, Ilija, za ovo. Baš ti hvala. Moraš biti kreten. Hvala. Ajde, ništa, vidimo se. Ajmo, izlaz tebi svi iz auta i boli me kurac, nemoj da me zovete više. What the fuck? Što da izađem? Daj pare. A što da izađem? Tišina! Daj pare vamo, gazda. Nema, ne. Čuješ? Kakve pare? Promijeni glasne. Promijeni značice. Sjedaj, ljubavi moja. Hajde, idite, putujte. Ne, šta smo trebao? Ajde, samo malo, sad ćemo doći. Hajde, ajde. Nema para, nikakvih. Šta si trebao? Pa da ti dam ovo od nje, jebote, Tito. Jebote, televizor mrtvi, boli me kurac. Ona mi dala. Jebem ti televizor. Sjedaj u auto. Ne, idem ja. Ti jebeš zbog toga. Ma ona mi dala. Ti tu ić. Ma odo. Dobro. Hvala ti za ovu divnu muziku što si mi pustio. Nemaš problema. Misliš da neće biti problema, a? Nemaš problema. Dobro, dobro. Ship me location, brother, because I'm coming. Alright, brother, go on. See you later, boss. Vidimo se. Ćao. Nestao sam. Dosta za danas, bogam. Ova event me dokrajiće. Ljudi, vidimo se. Uživajte, laku noć, idem nešto jest. Baš sam se umorio. Laku noć. Hvala vam za sve. Mislim da smo napravili danas jedan jeben show. Uživajte mi, laku noć vam želim. Idem spavat. Bye bye, vidimo se sutra možda, po dan, ako bude bio Twice ili neko. Jebi ga, Marko. Hvala vam na svemu.